Und jetzt Fellatio. Grupa rozvojenih mladića trči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! A ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Ajde, Geri, jako da velda! Nema da prska, nema da prska! Yeah! Petak, petak. Mamne bamneta. Mamne bamneta. Mislim da je ova pesma koju je Zoli pustio... To je super verzija. Pa ne znam šta, ali mislim da je to prva pesma koju sam mrzeo u životu. Da je to prva pesma koju sam... Prvo dete koje si mrzio muzičko. A fora što deca vole te tako, nekako te takve stvari, razumiješ? To je baš pesma da je deca vole, razumiješ? Ima to... A starijima da bude zabavno. A da bude, da, tako te glupe ponavljalice I tako nešto, da se stalno... To brega, ono... Da, I onda su onda bila prva na kojem je puku film I rekao, pa ne može baš sve da mi podvalite. Ne, ne, mene je nedvijao, mene je nedvijao, milicija ima dobri kmena, čuo drugu strofu pesme koju nisam razumeo. Lopovi, a lopovi dođu. Da. Da, lopovi dođu se sa njima igraju. Koliko nervira majka. A lopovi rade svakog dana. A lopovi rade svakog dana. Sa njima se oni igraju. Kako me nervira. Da, stvarno. Ne vidim više od onog malog iz policajca petlog grada. U mojoj glavi se to, pošto je bio mali, to je neka, ko je to neki rani 84. 5. Tako, Možda čak I 6. Nije 85. Ja mislim da ta pesma nije, ja još nisam imao sestru dok je ova pesma bila popularna. Znači, pre 85. A? Tako je što. Ili sam ja ta čuo. 84. 5. Da, uglavnom, bio sam još MS-a. I znam da sam, meni se u glavi zbrljalo ova pesma, neki film o nekim Romima, Sivi dom, Bijelo dugme, sve živo mi se to zbrljalo u glavi I ja znam da sam, ja tako mi to bio neki ono, šta se ja tu zamislio, ja nemam pojma, to mi sve tako bilo nekako, naravno zbog toga što je su ono, nekako, ovaj tako peva kao što ljudi imitiraju Rome, a ovaj kako se zove, a tema je nekako sivodomska. Jeste, I onda mi to sve tako bilo u mojoj maloj sluđenoj divnoj plavoj glavici. A sad da koliko je divno I plava isto. Ali ajde da vidimo. Milica trenira strogoću. Da, ja mislim da su neke sredine 80. Prijatelji moji, 87. 87 je to? Stvarno? Boga mi imao ste I sestru tako. Imao ste sestru I do. Da. Ja krenu u školu kad je ovo bilo. Kažem ti, nije moglo biti ranije. Ja krenu u školu kad je ovo bilo. Milicija ima dobrih mana. Kako bre, to mi nešto jako kazano. Ne, ali Zoli je pustio I kaže, slušajte ovo. Sad ću malo da zaučem pandurima, sad ću klunovima da plasiram. Ja se nekako ne sjećam da smo ovo u školi pevali, da je do tada već prošlo nekako. Da nismo. Ne sjećam se da ovo neko peva u školi, znaš. Sad su bile boljih stvari za pevanje. Da, da, ne, ali bio ovo hit, ovo bio veliki hit. Da nije bio hit, ono pa mislim, iz kuhinje službe izašao. Opa, opsa sa. Opa, opsa sa, da. Pa to ste njegove Beograd, Beograd, opa, opa. Udrio beton. U, čumbili, bumbili, to je ceo brega. To se pravi nove čeličoline pevanje. Da, da, pa to je sve, mislim. Ja, vidi ovo, dobro, kako 87, jebem u suncu, to je ništa mnogo kasno. Da, ale. All Zollies are bastards. Ja nije, znam je dobrih Zolija, baš puno dobrih Zolija. Znam je prije rekao da je manjina Zolija su bastards, ali ovaj jedan zlikovac koji je sad otišao da kupi burek s praznim, ujavati Zolija, ovo je ispiranje mozga. Svokim Zolija u familiji. Ovo je pravo ispiranje mozga. IQ mi je opao na nivo pandura, osjećam se ko Vulin. Dođem da skočim teras. Dođem da skočim s terase kad čujem ovu pesmu. Dođem da skočim na terasu. E, za ovo opa opsa sad treba da dobiju barem ukor nastavničkog veća. Treba vidjeti šta radi dijete iz pesme koje je davno odrastao čovjek. Zoli veliki poštovalac rada Vulina. Kaže, bok te, ovo nisam čuo 30. Raca se zove malim ili ne, ili jest? Pa onda kaže, Kurosavrosi, šta je Daško to juče započeo Jordanu Petersonu odložio za danas? Pa nije da valjda JP jedi našeg data, a naravno da me jedi. Mene svaki desničarski, kako se zove, šarlatan me jedi. A ovo je baš onako. Mislim, možda što je vidljiviji, to me više jedi. Naravno da mi je krivo kada, što šarlatan sa užasno reakcionarnim I nakaradnim stavima bude popularniji, to me više jedi. Pa kaže, evo malo hintova za drugare, za svakog po nešto. Instagram, page paige vulen. A, kako se zove, DIY YouTube kanal Baumgartner, restauracija slika, skoro po ASMR, živi bili smrt, frizmu slova narodu, pa onda kažu poruge sljedeće,
čekaj, kaže, dok ste pričali o klincima koji vas nerviraju, sjetio sam se Davida iz policajca s petlog brda dok čapka prste na nogama. Pa da. Ne, njega smo već stvarno objasnili. Pa da, smo odrasli od njega, pa nastavio da vas nervira. Da, nervira i kao odrasli, kao on je neki, šta je, umetnik. Da, umetnik jako. Da. Dobro jutro, labudovi moji. Zamalo da zakasnim na poziciju, gledao sam Green Wing. Dobri, sad pošto sam radio noćom, odo da spavam. Odlično. Srećan petak. Dobri, Green Wing, super serija. Koja je pesma što mlađe na Instagramu? Milijon puta sam je čuo kod vas, ali mozak stao pesma, se zove No Song Unheard i od Helicopters. Biće danas nova. Znam, mlađe još jedno da svira, ništa vi ne brinite. Ne brinite, biće još. Propustio sam zlog Zolije, drago mi je zbog toga. Svaka čast koja je uspio da izbjegne Zolije. Mada, kažem, ovaj Zoli je nakon nervira, ali opet i neku, predstavlja neku sretnu doba. Pa je malo, ono. Mi smo navikli da nam Zoli jako rijetko da nam stavi nešto što već znamo da nas nervira. On nam nađe novo da nas nervira. Pa dobro, malo si ovo i zaboravio. Malo si ovo negdje. Svaka 10. 15. Zolijeva je poznato sranje. Njega ljudi vole zato što im otkriva nova sranja. Mislim, mene više nervira u menja, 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 janje, šokolada. Recimo, više me nervira od ove pesme. Ima, I tu ima nivo nerviranja. Ovo me nervira, ali... Sjetim se, znaš kako on sad mene nervira me kad Google sam bio kaže da je ovo Račije pesma Milicije Trevesu Goću 1983. Pa onda ne znam. Pa meni bre nešto ti kažem, niko to do škole smo je zaboravili. Ja sam krenuo sam 17. školu. Proverit ću ja na Discogs. Pa ja onda Discogs je za mene, za mene je Discogs. Ali evo da pi... E, čekaj, mi je znamo kao bijelo dugme, mislim, je li tako? Odnosno kao Goran Bregović. Pa, da, dobro, ali ja ti kažem, ja, ono što piše na Discogsu, to je on, tamo oni prepisuju sa plosa, razumeš? Tamo su podaci prepisani sa ploče. Milicija trenira Strogoću, bijelo dugme, release 1987. album, Ramor, kamen i železo. E, sad, ako je single, možda ranije izašao. Ono što mi je čudno, da 4 godine ranije single. Pa ne znam. Dođe mi da baci Bregovića, ste rasi ga čujemo ovu pesmu. Milicija treni Rastro Goću. Da ne bude seksa koliko ja hoću, ili tako beže? Ju, da, Bog da. Ste gledali Everything Everywhere All at Once, nismo još? Mm-hmm. Ljudi, vi ne znate koji je, u kom smo mi mašinčini. To je bukvalno, ja ne znam, ono je već ono dve nedelje nisam ono, moj običajni ritam života ni jedan dan skoro mogu da realizujem. Još. Ratomir Boršić. Boršić Rača. Rača. Rača ili Rača. Rača. Ajde da vidim da ga ukucam, da vidim šta radi Ratomir Boršić Rača. Ajde, dok ti to radiš, ja ću vam kažem da je napolju. Mlađo, sve kako je napolju danas mirno. Jako je. Zašto je mirno danas? Zašto je danas recimo mirno? A danas je... Da, nije gužva. Danas nije gužva. Danas je baš bio City of the Dead kad sam dolazio. Da. Potpuno ono. Nisam morao ni na jednu ulicu, nisam morao čekati da pređem trotinetom. Na sve sam samo prolazio, što li da je. Jeste, iz 83. Pa da, kažem ti. Kako je to moguće da je ono, a onda je ranio, kasnije ovaj Bregović uzeo tu pesmu. Sad ćemo da vidimo šta se to desilo. Da, ne znam, kažem ti, ja se sećam nje, ono, sigurno nisam još imao sestru. Popularni mali rokerce i liđe, sa čega Goranom nema šale. Prestani, Maj 1983. Na jugu papiru. Milice Trenesar Goću, hit broj 1 na New Radio Talasima. Ko je mali Ratomir Boršić Rača, koji peva ovu pesmu? Kako je došlo do prvog... Aha, pesma Duška Trifunovića i Gorana Bregovića. Ali je tu pesmu Bijelo dugme objavilo kasnije. Može se stavljati posle neke. Da, stavljati se na album. Kažete, može biti bre ranije. Ja sam bio... I was the only child, još kada je to bilo. E, ta vremena. Evo ga intervju sa njim. Nemoj, ako mi pročitaš... Zamislite, Zlatna ploča. Što je najlepše, Rača se popravio i učenju od kada je sve ovo počelo. I do sada je bio solidan đak, ali mislim da će ove godine završiti razred sa odličnim uspehom. Ceo, evo... Šta će da radi dojavljivači bombi u školama kad počne raspust? Mm-hmm. Pa ima još, bre, gde su bolnice, gde su aerodromi, aerodrom jedan, gde su železničke stanice, gde su javni događaji, gde su bazeni gradski, gde su, ide bre, ljudi, ide ja koliko hoćeš, samo na viru. 12-godišnji učenik osnovne škole u Sarajevskom predgrađu Ilidža može samo jednom šaljivom slučaju da zahvalim za nenadanu popularnost. Naime, bio je samo jedan u nizu vršnjaka iz hora kulturno-sportskog centra na Ilidži koji su učestvovali u snimanju muzičkih numera za seriju Nedeljni zabavnik. Kako je dobro, tu su ga otkrili. Jednog dana simpatični voditelj emisije Vajta potegao je, kako kaže, iz boce malo više na što je trebalo, pa je na glas postao još hrpaviji i nekako previše otegnut.
Reditelji su se već hvatali za glavu, bili su u cajtnotu, a pesma Lava 2 morala da bude snimljena za tu epizodu. A, znači, ovaj, da se Davajta nije bilo tada među, cuga. Tada je među mališanima prepoznao Raču, koga se sjećao sa malog šlagera 82. Ja sam Rača izvuku iz neprilike Vajtu I sebi prokračio put. Ja sam imao kasetu, ovaj diskuton Sarajevo izdao, imao sam kasetu dečih pesama Mali šlager 83. Dobro se sjeća kako izgleda. Od svih kaseta se razlikovali da imala belu onu plastiku. Jako, I bilo je Mali šlager, bio klinac nacrtan ljubičastom bojom, onako onom kao onim grafičkim filmom, kao Clash. I pisalo je crveni Mali šlager 83. Sad ću da vidim da li, moram nađi tu kasetu, ajde, da li ima Račeta. Nađi, tako tamo da ja mogu da slušam malo u kolima. Ja sad mogu da arčim kasete. Sad smo sve saznali. Da, dobro vam jutro, drugari. Dobro jutro. Petak je. Dobro jutro. Šarlo Akrobata I ona se budi, nadam se da se probudila, a ove... Da, budi se dosta teško, ja sam recimo ove pesme za mene jutro bila, koliko sam se teško probudio, znači probudio sam se teglio, bila sam, bio sam u fazonu, ja čekam samo jedan minut, samo jedan minut, a bilo mi nešto ladno, ja sam se pokrio, pošto sam frotir, prešao sam na frotir, a ove, volim spavat nag, ja sam se tako ularvao sam se. Obnažen, si obnažen. Obnažen sam spavao, spavao sam strašno obnažen, jedan sam ovo uzeo I ularvao sam se sa ovim... Aha, napravio si oko sebe. Samo da ne izlazim. Možeš kako sam gusenicu slikao? Ne bio sam gusenicu, kao prelep leptir sam uzeo. Ne znam kakav će leptir izaći, ogromna gusenica ove veličine sa velikim rogom. Znači, leptir će izaći, ne prelepo, mislim, užasno izgleda, znaš da je otrovna sigurno, pošto su takve boje ne postoje nigde na planeti Zemlje. A što znači otrovno, da bi te ona mogla u gusenicu? Ne, da ne možete u gusenicu, nego da ptice ne bi bijele. A, otrovno, te jarke boje su znak drugim životinjima da je ne diraju. Jes, jes, jes. Jer je, nije, ono, nije što... Šta je bre, ovo Zoli dalje pušta muziku, nemojte, tako su klasici. E, kad smo kod klasika, trenutno... Tako zlio. Moj omiljen stvar koja me uvijek raduje u posljednjih nekoliko godina je tada Croatia Records ne može da... Gledaj kako... Jole, grozna čoveče. Koji će igrice? Koji nešto iz Half-Life-a? Ja, sad ću to kačem na Community da vidite kako izgleda. Gusenica iz pakla, ono. Ove, činjenica koja me strašno raduje da Croatia Records ne može da živi od Croatia Recordstva, pa mora da bude Jugoton, da bi mogla nešto da proda. Pa su u toku ova reizdanja novog talasa. I sad je na red došao pre 4-5 dana I izašao album Odbrani posljednji dani od Idola, mnogo lepo reizdanje pošto je jelo ovo staro izdanje koje imam jelo, ovo je mnogo skupo a zato sad ovo novo stvarno izgleda odlično uređenje, ono kao remaster I sve lep vinil, sve ide iz pošto 40 godina od albuma aha. Kako kom bude 40 godina, jer su svi albumi tu negde vršnjaci manje više u roku dve godine su izašli a su izdali, ti, pa I to je tako da, da. Super mi što su izašli, ta plače preskupo izašli su bila. Prvi Haustor, Sherlock Robata paket aranžmanja, ponovo izašlo je ne mogu sjetiti što još, nešto još prvo. Prvi električni orgazam, ponovo reizdat I evo sad ovi idoli su izašli. Mm-hmm. Još nešto sam zaboravio. Uglavnom ovi idoli jako dobro izgledaju unutra. Ide, ona, ide ta 12x12 inča lepa monografija onako unutra, baš je divno. I ovi, ono, cene su prihvatljive, da kažem. Ovaj, Onan se budi. Kaže, pošto si mlađa gledao novu sezonu Stranger Things, ali ti se čini da je onaj sportista šupak izrastu u nekog Jordana Petersona? Pa jeste, jako, da, jako ste upravo, mislim, skroz je ono. Nisam pogledao skroz do kraja, ostalo mislim još jedna, šestu sam se inoć gledao. Tako da nisam do kraja, ali jeste izrastao u to. Tu se lomilo, tu su se koplja lomila. A kaj ti meni, prijatelji, duži brate, ovaj, šta si ti učer radio? Gledao sam Green Wing, ovo su dobru seriju, britansku, koju smo iz nekog razloga potpuno preskočili. A kaj je to bilo? Ta je serija iz početka 2000-ih. Ono, igra ova kraljica što igra u Black Books, gde smo ta Vesna Trivalić iz Black Booksa. Obožavam je. To su te serije što smo... I nisam je puno puta imao prilike gledati. Znaš, ono, nakon Black Books, ne znam. To su te dobre serije iz perioda dok smo mi pravili CKM pa su nam dolazili britanski časopisi I unutra puno se pisalo o tome, a mi nismo znali nismo mogli tada, nije bilo dostupno, nije bilo torrenta I toga tako tada. I onda kad nam izađu sve te neke Little Britain, Inside Number 9, Mighty Bush, to smo sve 10 godina kasnije. Pa to je period Mighty Bush. Sve smo 10 godina kasnije. I onda mi dođe drugar iz Liverpoola I kaže, ej, gleda sam ili ima kod vas, ja ga nema. I onda čekam da mi ili on donese DVD ili da ono kao skida, da se skida, da neko donese neki narezivač. Da puste na te politici uveč. Da, negde su pustili, znale da zavreba. Pa ne, kažemo, ovo su ranije 2000. Bila je ona, kako se zove, ono kad, to je ista ekipa iz Inside Number 9 što snima, ono kad u onom mestu, nema. A, to su ovi Liga Gentlemana. Liga Gentlemana je odlična. Liga Gentlemana, Royston Vesey. A to je bilo kod nas na TV-u. Royston Vesey je išao na, gde je to išao? A išao neko. Na B92, isto gde je The Fast Show. Pa da, The Fast Show. A to su već bili mlađi, to su bili iz 90-ih, pa smo ih mi gledali u prvoj dekadi 2000-ih. Da. To su te serije, poput
ove o kojima smo mi čitali u GQ, Frontu I FHM-u, to je ovaj to nismo mogli. To smo morali da se dovijamo da nabavimo. Tako, mislim, baš tako je, tako je. Ali slatko vidjeti te neki koji su stali na početku karijere, sad ih znaš, negde pojavljuju se kod kod nekih novih, u nekim novim serijama možeš ih vidjeti kao glumce koji su sad već glumci u godinama, a to su bili negdje njihovi početci, tako da je slatko jako vidjeti. Ja sam učin gledao ovaj Indie iz Party I ova Astrid su napravili kao mini tri vanredne epizode o kao Vatikanu u drugom, uloga Vatikana. Je li dobro? Odlično, ono je dobro istraženo, mislim, baš onako lepo da te neke stvari koje, ono, koje mislim u pojedinostima, a uloga, uloga katoličke zemlje u svakoj zemalje, kako se gdje postavio. Katoličke crkve. Katoličke crkve. I papa jedan pije 11. I pije 12. Kako I pije i 13. Oh, Boga, lepo, pa realno, realno sagledano. Zažmurivanje na oba oka. Zažmurivanje, pa mislim da, bukvalno se sve priče svodio to da je bilo pojedinaca sa savešću koji su ono radili kako, a organizacija kao organizacija gledala da zaštiti sebe, ono što god to značilo, ono pa su imali različiti. Mislim, imala katolička crkva I svojih slavnih antinacističkih momenta dok nije previše koštalo. Tako da ono. Ali u principu da, kasnije saradnja, zapravo njihova najnečasnija saradnja nije bila s nacističkom Nemačkom nego sa zemljama poput NDH, ne znam, I ostalih od, ne znam, ovih, kako se zove, u Slovačkoj, Mađarskoj, tu su bili najveći, I u Poljskoj, u Poljskoj što su znali. Da. Ali u Poljskoj, recimo, Zvanična crkva bila ono, pazi, to je Poljaci, ono, jeli, užasno religiozni narodi, tada bili sve, bilo nevjerojatno kako su se oni, kako su uspeli da, kako je katolička crkva uspela da napravi taj no, govnarski otklon, toga kao tipa kao ono, želimo borbu za slobodu Poljske, ali bi mogli stvarno Nemci nam sklone ove Jevreje, mislim, kad su već tu. Da, kad su tu. Pa, kad su već tu. Pa, dobro, da, to je vekovni, vekovni problem ovaj, izmišljen. Primate li MMS, imate li Viber? Ne, samo SMS na ovome, ne možemo ovaj program koji je napravljen za 066442266 je ovaj samo program. Kači nam, kači nam na grupu, pa ćemo vidjeti. Kamionista, pa tamo šaljite. Da, kači na kamionista. Daško, moram da pohvalim kvalitet nalepnice na Brooklinskom mostu, sam našao onu koju sam zalepio 2020. Opa, ali to je, se radi. Ako se ne valjam, ne varam, ja bih rekao da je to ona serija. Ne valjam. Ako se ne valjam, valjam se. Ma, ja bih rekao da je to ona poslednja serija što smo odradili kod ove Igora u printariji, da mogu bi novo. Još što je sve poskupilo, znači... Sve. Antifa nalepnice koje smo radili za 6-7 hiljada, sad su 12. Jebate, sve je poskupilo. Isti tiraž, ono, sve je užasno, ali duplo čovječ. Ma I najbolje, što I nas ubeđuju kao... Dok su obraz pojeftinjeno. Ajde, dobro, možda je kao inflacija u duplim cifru, u double digits, kao, znaš, možda su dvocifrene, kao, možda dvocifrene inflacija. Pa poskupio repro materijal. Ništa, nije poskupilo za manje od 80%. Pa, ništa, ono. Sve. Tu glupost dvoci ako sirište da kupiš u surutku, da kupiš u prodavici, pa je ono duplo poskupilo. I onda kao kažu ovi... Drvo je duplo skuplje. Slušam ekonomisti kako tvrde da ono kao... ne bi trebalo da ne bi trebalo brzo da se usaglase plate I penzije sa skokom cene jer je to produbljuje inflaciju. Znaš kao nevolja da ljudi mogu da kupe stvari po novim cenama. Pako, pako. Jer onda će kao... Ne, mislim, ja ne znam, meni je taj pristup ekonomiji kao nečemu... Oni predstavljaju ekonomiju kao neku... Pa skoro pa prirodnu pojavu koju ne moguće umilostiviti, razumiješ, kao oluju. Pa nije tako, ali... Pa neki ekonomisti, bukvalno imaju taj stav, tipa žrtvujemo ljude zarad ekonomije, pa ekonomija spustava zbog ljudi. Ono. Nije nego zato, samo su stvari uzročno posledične, pa ako se desi jasno. Ovo, to će se... Ne može da postoji, ne može da postoji... Na, bitno je šta je važnije. Pa da, ne može ti da kažeš ono, mislim, ne nale nakaradno je. Znaš kada je kao, ekonomija je ljudska izmišljotina, mislim, izmišljotina ne u neko lošem smislu, nego ljudska konstrukcija. Tako je. I ona treba da sve što su ljudi napravili bi trebalo da služi ljudima, bar ja mislim, ili da im bude lepo. A ova ekonomija bi bar, baš trebalo da služi. Ne, suprotno, ali treba da bude jako lepo jednoj male grupi ljudi, a ostatku ne treba da bude lepo. To je suština ove pa, savremene ekonomije. Savremene, vjerovatno, da. Juče sam, jao što je bilo dobro, juče sam bio Dublin s tim da to vlaci ne zna. Ali ako smo pa kako? Sam odsedeo sa, bili Duke Michael. Ispred. Duke Michael je Slišaj na zvrđevom. Pa, mi sve posle sa svojim teticom na zvrđevom, mi nas troje smo uzeli u multi tarte u kolače. Šta tamo ne može da se jede, oni tamo I dalje glume, I ono, oni su tamo I dalje u sred pandemije. Če ne možeš da veriš, ono, u fazonu su... Ne, da ono treba se jede, pa imali smo 100 zjede.
gleda. Pa, sklonili su, oni su I dalje u fazonu ono maske, pa ne, ne maske, to ne mogu tražiti, ali u fazonu kao dvoje u lokalu, tamo sve, ne znam šta im je, tamo je da. Dalje je rana 2020. Ono. Mm-hmm. I onda smo kupili stvari I kao, ićemo do Dublina da klopamo. Pa, ali pa, tad 20 nije otvorio. A ono, pa, da, bilo tek, tek šest popodne je bilo. Pa u skoku pet otvara. Pa eto, šest. Ne, uslimo što nije otvara. Pa znam, ja sam se začudio. Ja sam bio prekjuče u četiri, u ne. Pola peti popušio vrata. Is. Da, ja sam bio ću, kaže se, 15 do 6 do 6 I 10. Da, sedeli. Da. Ja smo, na svu sreću pa je mu u Alhausteru ostao od stočica sa dve stolice. A, lepo, pa smo seli I klopali ovaj, kolače iz multitarte u Dublinu. Da, dobri su. To ja sam u Dublinu bez da gazda znam. Ja to često radim. Kad to. Prolazimo tu, da pa to uzme se. Sedneš tu. Da, najbolja mi je Alzaška ipak I dalje. I dalje ima, to mi je najbolja kombinacija. Ja bih imao nevojci kolač novi, to je nije prebio. Ne znam. On je kao, onako dole je isti taj njihov keksasti, taj tart, a od gore je neka krema s pistaćima gusta I, unutra, I gore sveže jagode I borovnice. To je sigurno dobro. Koliko je to dobro? Da, sigurno je dobro. Možda I one breskvice su super. Da, odlično, ali ipak, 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 ovaj, Alzaška je nekako A, najbolje. Alzaška, ona sa onim, šta voće je žuti, I, voće I žuti, krem. Žuti krem. Da, važno je, u multitartu nema pudinga, sve je kompaktni krem. Kompaktni krem, mm-hmm. dobar, kvalitetan. Ozbiljno, I drže kvalitet svih, ono, 20 godina koliko postoje. Znaš neki Rusi porodice, ovaj, kako zove taksi? Ja imam pozvao taksi, zaboravio sam. Ste primiti mlađe da nekako, nešto s taksijem u Novom Sadu, pored toga što je košta kao u Beogradu, ovaj, kao da nema, u kojoj se užasno smanjio broj taksi. Ja ih vidim u ulicama, ali nekako teško, duža vremena su, da, znači kada zoveš, sad je normalno 7 minuta, ti kažem. Da, to nikad prije nije bilo. Da. Onda nekako, teže ga zaustaviš u gradu kad ti znaš kao tipa da ga ne zoveš da ga negde spazim. Ja nikad nisam uspeo da zaustim taksi tako da mi stane. To je prestalno radio. Pa sad bukvalno hodam da pizdim I hodam za ustim taksi, to ne može zato što je između dve vožnje uvek ide da primi ide da zapremi nekog I ne može. I drugo kažem ti imam utisak da ih ima manje. Strožija je kontrola, neko... strožija je kontrola I njima. Naš. Da, tako da bilo mi smiješno kad se na drugo kaže kao naš Strossmayer 5 za grad čuveno. Čuveno, ali, da, da. Jeste odatle zvali taksi. Pa da. I kako ste, da onda pojedete kolača, onda vam mislim. Ne, ovo, kažem tim Rusima smo zvali. Neka porodica se zamolila da im oni iže za grad. Ono. Mm-hmm. Pa kao kad je rekla vreme, ako je evo te ko vreme nikad nije prebilo. Ono, kao to je dugo. 9 minuta mi trebalo. Ono. Ove, šta slušamo? Slušamo Boys of Summer, može? Naravno, koja je verzija? Dan Henley ili Ataris? Ataris. Ataris. Alarm. Šta je bilo, brazo? Pa to boli je, brate. Alarm sa mlađom I Daškom. Back into the sun. Bili libertinci. Pre toga Taris I A pre toga Taris, obrada mm-hmm. Dona Henley, Boys of Summer, to mi su brkad originalu. Kaže, I saw a dead head sticker on a Cadillac. A ovdje kaže, I saw a black flag sticker on a Cadillac. Da, preslatko. Prepoznao sam mlađinu gusinicu. To je od onog leptira što izgleda koliko libri, što se hrani na muškatlama, piše da se zovu ljiljci. A, ljiljci, da, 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 što izgledaju kao mali. Sava ljiljak, recimo. I rasprava sa mojim prijateljem koji je tvrdi, pre nekoliko dana, koji tvrdi da se radi o kolibriju I ja kažem da se ne radi o kolibriju. I onda rasprava, to je kolibri, nije kolibri, to je leptir. Da. Kako nije to? I ja sam to mislio, da, meni, ali 1986. Pa mi je neko rekao. Meni je bio... Da sam mislio kao dete da je to kolibri. Sinicu mi je baš bogato posjetu faune, ovaj, mm-hmm. bio mi je drugi jež. E, došao ješ da piše. Drugi ješ, da, komšnica moja ovaj gore mu je ostavila... Ovaj, mačih hrane? Ne, mač, nešto mu je ostavila, nešto, ne znam šta je ostavila, sad sam vidio jutros, ostavila mu neku klopu koju mačke nisu jele, a on jeste. Ma on jede sve, bre. Ne znam šta je, ali glavno nabrala bube, ili šta je znam. Ali glavno jako bio sladak noćas. Da. Ove, ja nekako, ja bih bi volao da ga vidim na, na placu. Vidio sam mačku na placu koja nije smjela da priđe. Vidio sam velikog zeca orijaša, opet stao nam je nasred puta. Šta se dešava? Ti ne možeš da veruješ koliki je to zec. To je... Tamo kad ste išli... Žu, znači na sred puta zablokirao. Orijaš. I svoju uslikali smo ima pet fotografija zeca. Bukvalno, ver, znači da je bele Velika, boje, kao, da imaš polu cilindar, bio bi ono znači, iz, iz Alise, ogromno. Da kaže, pratite me. Znaš kako se šeta, šeta se da, jako znam, polako, da. Strašno dugo treba vremena da, da zadnji deo tela se stigne prednji. Da, da pruzi šabove, onda dupe privlači, kao gusenici. A kad se uspravi, glavuđa I veliko oko, magično veliko zečije oko, znaš kako jezivo izgleda. U svojim ovo što se mi je? Zekunić. Zečina. Kaže, apelujem na osjećanje da ne prazne ko vodokotliće, posle podne će pasti kiša pa mogu da uhvate vodu I sapiru. Pritisak u vodovodu je toliko mali da u kamenici bukvalno moramo da menjamo vodu u bazenima svake druge nedelje. I koliko bi trebalo da se upalim na skontom fazom. Na samo kraju mi nije jasno bilo šta. Da, nemaš ko će napuniti. Inače, postoji velika opasnost, postoji jako puno
u kamen na Fruškoj gori postoji jako puno bazena ogromnih, a ne postoji kanalizacija. Da. To je ovi ozbiljna količina vode kad treba kad kreće pražnjenje. Pa tamo ovaj što negde mora da ode. Kopovo, odnosno kad krenu ovi da pune bazene, to je mislim ne. A tamo inače dobro pritisak, kao kad, kad 60 ljudi hoće da napuni bazen, onda nije. Da. Sestri još imala, kaže Krudi, ej Krudi, ja sam juče video I nisam osjavio, jer sam im je tamo zamakao kad sam ga... Kako smo bili, meni Krudi bio. Pa što sam ja juče... Meni je moj dobavljač bio Krudi. Ja sam jeo gulaš, znam. Ja sam gulaš I prolazio... Pa smo Krudi, onako kao... Sve kao, mrzi me da ustanem, da vidim ili to drugo Krudi, ali već zalazi onako polako za čošak. Ja rekao, ja sam mislim, tako ne odvajam se od toga, tako sam dobre zaloge nakrljio. I onda smo se nešto posle čuli, pa sam ga pitalo bio u gradu, rekao ti da ono sjeme trave. Jeste, znači, bit će opet, imat ćemo, znači, znaš koji sam, ono, familija Vjednić? A? Zašto da gazimo travu? Pa zbog, zašto da gazimo travu kad možemo da jedemo? Da, a ti si to zbog hrane posadio, za ovu zimu, teško što predstavljamo. Ma, znači, prestoji zima, pa ćemo jesti. A, kaže ovako ovaj, molim vas da jave ti što budu prazdili bazen da se ne baci pozdrav iz Zrenjanina sestra je učimala prvi kontakt s novosadskim taksistom još je u šoku Kinezi migranti napuštaju državu Rusiju su dogovorili sa svetom da nas svi ostave on vozi lično vojno lice koje je učestvovalo u pregovorima I to sve bez da ga pita išta od Jordne banje do centra kako je to dobro važnost taksiste, važnost taksiste koji on su... sebi namešta da. Je jedino manja od važnosti portira su važniji, portir je sebi još na važniji od čoveka koji sedi u kafiću u Beogradu cijel dan. To su dva najvažnija čoveka na svetu. Novosadski taksista I... A čovek koji sedi u kafiću u Beogradu od sedenja u kafiću pije kafu... Sredi. Pa pijenje kafu s ljudima zaista može da ti sredi. Kaže, pijenje kafu u Beogradu je recept za uspeh u Srbiji. Dobro, ali imaš I tu nijanse, mislim. Nešto. A imaš nijanse, kaže, opet završavaš. Najbolji test vam je. Test za lika koji gnjavi to kad nekdo. Možda popiš 19 kafa dnevno, sve će ti završiti. Sve, ti možeš sve u životu. Ti si hardwired. To ću ja završiti, samo sedno ovde, popijete kafu I završavam. Mađu Srbu I makar trave jeo. Ne, nego taj test za čoveka koji je najvažniji na svetu u Beogradu vam je da kad, na primjer, on će uvijek reći da vidi nešto vaše I pita vas koliko ste platili, onda vi kažete, onda kaže da me mogu nabaviti to za pet puta manje, ti onda kaže, hoću da uzmeš jedno. Onda on kaže, a više nemam. Nemam više, da. Ako stvarno to uradi, nekim slučajem kaže, ok, I nabavim to po manje para. Nisi valjda lud da daš toliko para za to, a ti kažeš, šta imaš jeftinije? A imam. E, imam, sačekaj, kao onda, izvini, ipak nemam, ipak je to realna cena. Da, da, to ipak. Ipak sam lud, ajmo u prošlost. Ajde. Dogodilo se na današnjem dan. Što mi nisi rekao da ti to treba? Trebam još jedno. Aha. To ne, daj mi još jedno, to je omiljeno. Mogu se ti ja dobiti za me, hoćeš jedno da uzmem. A ne imam u stvari. Ne, čekaj da nazovem čoveka. E, prodao je juče. To je nekako, to je jako zanimljivo. Da. Dobro jutro, frajerin, je danas dan rođen seksi kamionđija. To je fenomenološki slično kada neko čoveku koji pita za pravac, da, kaže pogrešan pravac iz nepoznatog razloga zašto. Da. U kom pravacu ite levo I onda se skloni. Čekaj, sam ti kažem, zašto da, rekao? Danas je rođen danas je sistem kamionđija. E, pošto sam stalno u Romi, da čujem vas odruženo. Vikend u Berlinu, predstavnici seksa će potpuniti ovaj sjajni dan. Volim vas kao I prvog dana, malo više dobog čoveka mlađu. Pozdrav od kuratog šofera, nešto sitno sam vam kupio, pa ću da banjem da vam uručim. Hvala što podržavate I pejderi cigane. Ove, kako se zove, tako, tu smo, našli smo. Našli smo. A, ovaj, šta sam ti teo reći za, sad si nešto rekao za... A ne, pa godin ti pokušam da nađem nešto ekvivalentno. Da, pa šta si rekao za... Tom, pa ono kao, dobar dan, ovaj, znate možda u kom pravcu, ovo ti kažeš, da, samo nastavite pravo, a treba je levo. Ja, svaki put kad prođem, kad prolazim ulicom do Sitevom, što moram, jer više ne smijem da ne prolazim. Da, ne prolaziš, da. I uvijek kad me neko zaustavi da me pita, znaš, ja se setim kako sam jednom jako zajebao nekog čovjeka, ali potpuno ne. Da, nisi želeo. Ja sam stvarno pobrkao u do Sitevu sa nekom tamo ulicom u kraju da je radnička ulica. Bože, kako sam ga poslao u pizdu materinu. A dobro. Ali sam sve nekao sigurno, znaš što, ja sam nadam da je čovjek negdje da mu neku, ono, baš mi znaš neki dede crnogorac. Ubijenje u putu, to bio je ubijeno. Da, znam si kao. Ubili su ga. Zgazio ga. Nepoznate plemena. Uopće nije morao biti tamo zgazio. Nije morao, da. Kako mi je to bilo krivo. I dan danas me peče savjeća za nekog tako, tako sam ga iskreno uputio. Sve sam starijeg drugara, govnara, ali ja je kao tu nekim godinama I razumem taj pogrešno, zoveš namjerno. Da, izvinite, znači bi je Spence, a oni ono s beogradskim tablama mi ispred Spensa. Spence, okrenite se nazad I vozite se, ono je naš, ono izlevatio ih.
Valjda to, ne znam, mislim, nisam nikad u životu. No. Valjda mi tato to bilo cool, kao, jo, kako ih je zajebao. To zajebo. Je meni govnarski. Pa govnarski, bio sam klinac. Koliko sam ja puta zavisio od tuđih, ono, ja direkcije u inostranstvu. Znaš te, znaš ti šta je, ići na turneju znam, bez GPS-a? Pre GPS-a, ja sam imao jednu. Ja sam imao jednu bez da. Pre GPS-a. A onda pakao GPS-a koji kaže... Koliko postoje 20 mesta koji kaže Žigor, da, u Francuskoj, koji je 400 km dalje od drugog Žigora. Pravog Žigora, da, Žigolasca. Ovej, pao se, otišao Petrovac na moru umjesto Bački Petrovac, je tako daleko. Kaže, pao je jutarnji vošt uz vas kako pričate I mala slika Nataše Bekvalac u gaćicama. Nisam ja seljak, ali on stvarno jeste. Hvala vam, hvala. Bože. Ovej, Gospode Bože. Ajmo prijatelji, vidimo, when does your history begin? Da, ne imam neki problem sa Natašom Bekvalac, ne znam kako da objasnim. It's not my cup of tea, uopšte. Ja podržavam, znači, ja podržavam njenu darabu bumarizaciju. Ne znam, nisam je vidio po darabu bumara. Zato što sve na kraju spadne na darabu bumara. Ali ima mi neki, neki hardness mi nosi za sobom, koji ne znam koja će ono. To je sve. Ja baš imam, ne znam. Nataša je baš, ovaj... A dobro, što ja si... Silver Spoon, ja sam, ovaj, verujem, ja to sve tu ne okažem ti šta, kakav ja imam, ovaj, osjećaj. Danas je svjetski dan borbe danas je svjetski dan borbe protiv suše I dezertifikacije. Dezertifikacija bi vam bilo opustošenije ovaj, zelenih predela. Da. Pustinja raste, ne znam da li znate. Mm-hmm. 653. Godine. Istorija kad je u Rimu po naredbi bizantskog cara Konstansa II. Uhapšen papa Martin I. I Maksim Ispovjednik. U svojoj knjizi Hapšenje pape gospodin Maksimilijan F. Roy, F. Kaže, Roy kaže, toga jutra, bilo pusti mene sad ja da kažem glasom, toga jutra, pošto se menja glas u da, moraš, ti ideš, toga ti ideš jutra ovako. Bilo je braški toplo, nizozemci su rekli, ne zaustavljamo se do Grgetufentrukena, I tako je I bilo. 1397. Mm-hmm. Kraljica Margareta je ujedinila Dansku, Švedsku I Norvešku u Kalmarsku uniju, a ovo I Švedsko u tri dela, ponoć je cijela. Cijela, tako da je to verovatno jedna od najvažnijih stvari iz 1397. Godine što se tiče skandinavske istorije. 1662. Vlad III. Tepeš napao vojsku Mehmeda II. Jeste, I ne znam, moguće da ga I dobro iznapušavao. To ne znamo šta se tačno da izdešavalo. Da li su ti uspješni, da su ti napadi bili uspješni ili ne, ali znam da je ostavljao za sobom nabodene Turke na Čačkalice. Pa oto da nadimak Impaler. The Impaler. Mm-hmm. 1579. They had it coming. Jel to taj jeste, Vlad III. Cepeš? Tako je Vlad III. Cepeš. 1579. Engleski moreplovac te gusar Francis Drake proglasio suverenitet Engleske nad New Albionom. Danas se to zove California. 1665. Portugalci I Britanci. To je Vlad koji je, koji je Vlad Drakul. Inicijalna kapisla Bram Stoker. Bram Stokeru, tako da napiše Drakulu. 1665. Portugalci I Britanci potukli Špance kod Monte Clarosa. Portugalci još jednom pobjedom na Špancima kod Vilja Visose ponovo uspostavili nezavisnost Portugalije. Danas je vjerojatno važan dan. 1773. Osnovan je grad Kukuta u Kolumbiji, a 1775. Američki kolonisti naneli teške gubitke britanskim snagama u porazu kod Bunker Hill. Bunker Hill čuveno. Bunker Hill znaš iz istorije kao važno iz američke da, istorije. Bunker Hill. Da. Kako ne, imaš ga u crtaču kada se ovaj, Duško Dugovško I Semiti to, Sve moli. To je sklopu Bostona, mislim, danas. Bunker Hill, pa neki New England, neki istočno obala čim. Nisi još ne otišen od zapada. Ma to je bio veternik, pa se spojio sa Bostonom, sa novim sadem. 1789. Poslanici trećeg staleža u Francuskom parlamentu proglasili Narodnu skupštinu ukinuli kralju pravo veta. Kuva se, znači još nekih 20 dana do revolucije. Da, da. 1843. Na Novom Zelandu počela pobuna domorodaca Maora protiv Britanaca. Mm-hmm. Maori, boga mi, ozbiljno ponosan radnički I ratnički narod, nažalost poražen zbog superiornog oružja za vojevača. 1848. Ne, zašto su stalno vikali, a nisu napadali. Igrali su oni svoj haka plesni. Huka taka. 1848. Austrijske trupe pod komandom generala Alfreda Windischgreca ugušile ustanak Čeha u Pragu. Jeste, to je ustanička 48. Godina, mislim na 1848. U cijeloj Evropi je bilo interesantno. 1867. Godine engleski hirurg, tako je, prvi put u istoriji medicine upotrebio antiseptik kada je operisao svoju sestru Izabelu. Imam pitanje, je on operisao svoju biološku ili medicinsku sestru Izabelu? Biološku. To nikad nećemo saznati. Lupam. Može, 1885. Ekip slobode stigu u Luku, Njurku. Mm-hmm. Šta je koristio kao antiseptik? Mislim da je bio eter.
Ne, da, antiseptik. Antiseptik, ne. Ne, ja sam mislio da ne anestetik. Možda, pa alkohol, verovatno, čist alkohol. Ne, verujem, da vidimo šta je. Pa šta je moglo biti? 1867, mogu sad ćemo da vidimo da, ne, šta je. Da, ne, neko alkohol tipa koji se I pije. Aha, promjena tkiva za paljenskim procesom, aha, mikronizam. To je sepsa. Kada se upoznao sa pastirnim otkrićima mikroorganizmima, objavljeno u 1964. Lister je odmah već započetim istraživanjima primenio Pasterova razmišljanje o klicama, nakon kojeg je zaključio da zapaljenje u hiruškim ranama posljedica ulaska mikroorganizama I da vidimo šta je... Aha, evo ovako, nakon primjene karbolne kiseline, poznate kao fenol. Za sterilizaciju hiruških instrumenta I čišćenje rana, postigu značajno smanjenje postoperativnih infekcija. Da, kako a posle toga je predložio ostalim lekarima da peru ruke pre nego što ulaze u organizam drugog čovjeka. Dakle, čuda su postigli fenol. Fenol je koristio. 1885 Čekaj, ali čekaj, fenol je otrovan, inače, tako kad se... To je bela kristalna materija, molekuli se stoji od fenilne veze za... on je za popit, ja mislim, ovaj... Aha, on ima toksičan. Samo blago kiseli karakter, a ne znam, vjerovatno je toksičan, ali za ran, a možda za spoljnu upotrebu nije. Da, pa za spoljnu jeste. Kip slobode... Možda za spoljnu upotrebu nije otrovan, to, nije, to sam želio reći. Kip slobode stigao je u luku New York na palubi francuske fregate I sere se u luku. 1925. Je potpisan ženski protokol kojem je zabranjena upotreba bojnih otrova u ratu. 29 zemalja. To je nakon iskustva drugog svjetskog rata. Više jako interesantno. Jedna od stvari koja se manje više, ako ne računamo ove Japance, ali Nemci na ovom, kako bih rekao, ovom evropsko-afričkom teatru ove rata, su se, bogami, zbog iskustva prvog svjetskog rata, čak su I ljudi poput Hitlera oklevali. A ne zbog čega? Zašto sami bili žrtve toga? Šta, ako su opasni po njihove? Hitler je udahnuo I Perića, mislim. Pa da, zato, kojeg su Nemci bacili? Da. To je napad. Znači, od svih ovih, od svih gasova bačenih na zapadnom frontu u ovom, kako se zove, u Prvom svjetskom ratu, procenjuje se da je 50% ovih gubitaka bilo od strane kojeg je bacila sama ga je udahnula. Juga vetar, brate. Da, sama ga udahnula. Kad bačiš živčo, a ne gledaš vremenske prilike I u kom pravcu duva vetar. Bačiš, što je onda duva vetar, ti napuni. A on gleda da zauzme najnižu tačku u predelu. Da, I onda pošto je teži od jel vazduha ispunjava rupe od granata u kojem se vojnici sakriju. Ti kakav takav vetar ga pogura razdi I vrati ga tebi u rov. Bukvalno imaš male maglovite barice žute boje. Onog sense gas, master gas. 1930. američki predsjednik Herbert Hoover potpisao smut Haulijev zakon o, ja sam pročito tartufama, o tarifama. O tartufama. Kako si gladan. Da, tako se vidi. 1939. U Versaju održano poslednje javno giljotiniranje u Francuskoj, 39. Pazim. 39. Pazim. Da, to je znači javno. Sklon, a posle toga su I dalje koristili. Da, giljotina je Francuska ukinula smrtnu kaznu, ja mislim, početkom 70. Ma, smrtnu kaznu giljotina. A do kraja. 80. Je zadnje potoli giljotiniran. Pa ne znam, ne znam. Da, ali do kraja je to bila giljotina. Od Francuske revolucije do kraja smrtne kazne je to bila giljotina. Znači što je bila javna do drugog svjetskog rata. Da. 40. Sovjetska crvena armija kupila Letoniju I Estoniju, uspostavila prvu sovjetsku administraciju, kasnije ih je I 41. Ih je bukvalno pripojila kao Sovjetske socijalističke republike. 1940. Pa Luftwaffe kod San Nazarena, potopio Lancastriju, pri čemu je poginulo oko 3000 osoba. Da, 43. je štampan prvi broj Slobodne Dalmacije. Mm-hmm. Što dobro izlači se? Vidim sve što je na ovome. Ne mogu da vidim kako me nervira što mi je Šta ti ne znam. Aha, ovo je nešto kao gasi požar. 1944. Island je postao nezavisna republika, pošto su njegovi stanovnici za referendum odlučili da se odvoje od Danske. Da, ali to su uradili dok su im sedeli Englezi tamo. Mm-hmm. 1947. Pošto je Island bio zauzet od strane engleske vojske, još 40. Da bi ga Nemci zauzeli. Napujdali ih ovi? Pa ne, trebao im je. Island im je trebao I zbog podmorničkih, zbog konvoja I sranja. Napujdali su ih Englezi da se ovi slobode Danske. 1947. Ustav otvorena skupština Burme donela odluku da proglasi nezavisnu republiku Burmu. Richard Lawler u Chicago izveo prvu operaciju presađivanja bubregova. 53. Sovjetske trupe ugušile pobunu istočne Njemačke. Mm-hmm. To je bila prva. 53. prva bila prva pobuna protiv sovjetskih vlasti, a 56. bila 56. Mađarska. Da. Pa ništa, kad su vidjeli kako smo Mađari prošli, nikom nije palo na pamet 13 godina. 60, da, pa 12 godina, onda česamo, 68. 68. Da. 1963. Vrhovni sud američke države u slučaju školska oblast Abingtona protiv Šempa, protiv recitovanja stihova iz Biblije I očenaša u državnim školama. Da. Iako su im malo pre toga su im uveli Under God, Pledge of Allegiance, to je ACLU, American Civil Liberties Union, organizacija koja je zaslužena za, između ostalog, odbranu sekularizma. U SAD I uglavnom dobija sve sporove protiv religioznih institucija. 67. Kina izvela probu prve hidrogenske bombe.
71. SAD i Japan potpisali sporazum o vraćanju ostrava Okinawa pod suverenitet Japana 1972. Tamo je do tada bila, mislim I dalje na Okinawa američka vojna baza, ali tamo gde nije baza je Japan. 72. Je u Zagrebu otvoren dom sportova. Aha, iste godine, pet operativaca Bele kuće uhapšeno zbog provale u kancelarije nacionalističko-demokratskog komiteta. Nacionalno. To je ovaj Watergate. Da. Koja je to godina, izvinite, 72. 72. Da, Watergate, da. Hotel Watergate. 1982. Predsjednik Argentine, general Leopoldo Galtieri, podne ostavku posle poraza argentinske armije u ratu s Velikom Britanijom za Falklandi. 82. pronađen lež Božijeg bankara. Čekaj, Božijeg bankar to onaj mafijaš što je neke pare maznuo pa dao u dobrotvorne svrhe. To tako bilo beše? Ne znam, nemam pojma. 1900 ili je to onaj vatikanski računovođa koji isto na misteriozno nestao nađen. Ubiven. Zaboravio sam za kome se tačno radi. 88. godine 5000 radnika zemunske fabrike Zmaj demonstrirali ispred zgrade Skupštine SFRJ nezadovoljno svojim socijalnim položajem. To bi je početak masovnih mitinga protiv antibirokratske revolucije. Najluđe Milošević i nacionalizam su došli na talas radničkog nezadovoljstva koji su oni pogrešno preusmerili na nacionalnu stranu. Naravno. Ali u principu to jeste bio pravedan protest radnika Zmaja I radnika Borova, ako se sjećaš. Oni su krenuli, jedni I drugi su krenuli do skupštine. Sjetimo se Lekijeve pesme. Radnici, prevareni, radnici. 1989. Osnovana Hrvatska demokratska zajednica. HDZ. Tako je. A 1990. demonstranti protiv vlade Rumunije vratili se na ulice Bukurešta nekoliko dana posle sukoba s policijom rudarima. Rudarima, lojalnim vladi. Oni su tu ubili pet ljudi, nekoliko desetina su ranjeni. Rudari su peglali studente koji su tražili da se ono do kraja sprovedu promene. Da. Žuta greda, gledaj, buku radnici se danas tuku. Jebote, znaš si koliko je to. To je jedan baš buku najsramotnijih momenta u istoriji radničke klase uopšte. 91. Parlament Južne Afrike ukinuo posljednji zakon na kom su od 50. Bila zasnovana politika apartheida. 92. Nemci Thomas Kempner I Heinrich Stribig dva posljednja zapadna taoca u rukama islamskih terorista u Libanu vratili su u Nemačku 93. Tri godine u Libanu. Da. 93. U glavnom gradu Somalije Mogadišu poginulo 6 pojedinaca 400 pripadnika mirovnih snaga Ujedinjenih nacija kad su pokušali uhvatiti lidera Aididovim banditima. Somalijskog gerilca, da. General Aidida. 97. Ministarstvo Jugoslavije... Čekaj, to nije Black Hawk Down. To je Black Hawk Down, da. Pa jeste. Ministarstvo Jugoslavije za telekomunikacije izdalo rješenje o zabrani rada većeg broja privatnih I nezavisnih radiostanica. 99. Međunarodna organizacija rada usvojila sporazum o zabrani najgorih formi prisilnog rada deca, uključujući ropstvo I nasilnu regrutaciju. National Federation of Labor. U Batnici kod Beograda 2002. Počela ekshumacija obdukcije leševa Albanaca, čija su tela dovezena posle intervencije NATO na Kosovo 99. To je najveća masovna grobnica. Yes. Znači, da znate da na obodu glavnog grada naše zemlje u okviru vojnog vazduhoplovnog kompleksa su u zemlju pobacani leševi. Na stotine leševi civila. Čisto znate kako nam je država. Pravili ste cipale. Ej, te kakve. Ne možeš ih poderati da hoćeš. A ne kao te tvoje Nike. Super su Nike. Super, Nike, a noge mokre I hladne. Alarm sa Mlađom I Daškom. Persephone is Biz I nama draga pjesma koju vrlo često puštamo. Muzika del filma. Da. Jedan od hitova, da tako kažemo. Juče bio na TV Igmanski marš. Film koji se gleda kao dete I drugi put ne mogu da gledam. Da, zeznut film. Batajnica jeste zlo sama po sebi, ali ovo je nasilje 13. maj I policijski kompleks. Nije kod, mislim, tamo je kod aerodroma. Mislim, 13. maj je deo Batajnice. Ali sam želeo da naglasim da su zlo I da ih treba odvojiti od svih ostalih kupolom kao u Simpsonovima. ovi corporate eventovi jeste dostupni za preduzetnike, IT preduzetnike, one man company, samo ja na eventu. To bi bilo kao kad jebač god se držan kupio sve karte za koncert u Sava centru. Pa ne bi da budemo baš tako, pošto ne znam da li znate, to je jedna prevara koju je gospodin estradni menadžer Bog Otac GP da. Izveo zato što se jako loše prodavale karte. I boga mi, sledeći put su se jako dobro prodavale. Svi su došli da kupe kartu I da vide u publici ko je taj što je kupio sve karte. Da vide, jel ga snajci tako je kupio sve karte. Tako da to zapravo bio jedan genijalni medijski move koji uradio gospodin
Naselje 13. maj i neti dan bezbednosti u okviru objekata Saja je ovaj kako se zove je grobnica zapravo. Jeste, da, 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 pa tamo, jezio, pa, mislim, to je u Batenici imaš aerodrom i druge vojno-policijske ovaj, kako rekao, infrastrukture. Da, da, sad kad, se, kad krenu da žive normalno znamo, to u tim zgradama na ovim, a krenu poltergeisti da im prebacaju ovaj, utakmice na fljamurtari I na ovaj, kako se zove, kad krenu da im se mešaju kanali I da im dolaze duhovi. Nažalost, to se neće dogoditi. Dopunimo ovo kao antisovjetski pobuna. 55. Bila pobuna u Gruziji, što je of course ugušeno, o čemu se manje zna van Kavkaskog regiona. Ja to recimo ne znam. Da, da. Zato sam saznao lutajući po Rustaveli ulici u Tbilisiju. Jesu, sam upravo sad saznao. Zamišljaš kako izgleda to da mi, zapravo mi, mi ne samo da ne, o tome ne pričamo, jer se ne prihvata. Znači, to je, ti shvataš da su pre, ajte, 95. su ono, organizovano busevi odlazili odavde da bi one ljude u Bosni pakovali I nosili na mesto gdje će biti izvršena egzekucija. 1995. Ono, 10 godina kasnije su to je 3-4 godine kasnije su to isto radili na Kosovu I donosili kod nas I pu, ono, trpali u hladnjače, gurali u jezera, trpali u... Znaš, ono, na, na šta ću ti kažem? To mi palo prosto, onda, sad kao, onda tako razmišljaš. I mi, znaš, ono, mi nikada, mi samo ne da Mi samo ne da nećemo priznati da se to desilo, nego mi Ma, kažemo mi, to se nije desilo, a istovremeno ćemo reći... Smo srećni što se desilo. Ne, to se nije dogodilo, a trebalo je više. Pa I ta kombinacija to je ta, ludila... To tome vidimo, smo mi zapravo zli, da smo se prozlili. Ja to ne mogu da do krajnjih granica. To ti je isto ono... Znaš što mi je pravno pamet? Ja to ne mogu da prihvatim. Nemci, nemački, a ove Einsatz grupe, to su ti grupe za likvidaciju civila, to su grupe za ratne zločine. Einsatz grupe su ti bile vojne I pa bi su nego Einsatz grupe su da uključuju regularnu vojsku u nemačkim zločinima. Sad ima ovaj, na ovim Indijevim I Spartijevim Instagram nalogu, oni imaju isto kao te neke stvari koje ne stignu da obrade u epizodama, naprave kao Instagram post, pa malo bude pričica o tome u captionu, znaš. I sad bilo to kao kako su se recimo pazi u jeku, ono ne znam, priprema za, za kursku bitku sa nemačke strane, su oni poslali jednu ekspediciju u ne znam, neka tamo područje daleko na istoku gdje su počinili zločine, da, da bolje sakriju zločin. Znači, oni su, da. Oni su tada, još dok su tada mislili da će pobediti, još dok je zločin bio manje više ogromna javna stvar, ono, oni su I tada im nešto nekom, nekom je tamo kvrcalo u glavi da bi neki zločin ipak trebalo sakriti. Kapiraš? Da, Iako da, si ti da. Još ono on the winning u svojoj glavici mm-hmm. I dalje se ne povlačiš nešto mnogo. Nije, znaš, I dalje, mislim, 43. jeste prekretnica, već bila bi Stalingrad se završio, ali oni su I dalje likovi, holokaust još nije dostigao maksimum. Razumeš, oni dalje su holokaust ide uzlaznom putanjom mm. što tiče žrtava. I onda ti ovaj I ti I oni ipak pošalju neko kao da to se zove to ime odvratan izraz za sanacija terena. Da, je, da, je ono, da oni to, prekopavaju i što oni rade, da, pale leševe, koji iskopavaju, ono, pale. Ne, ne, ponovo za iskopavaju plitko zakopane, zakopane pa pale ili ih prebacuju u na druga mesta gdje su spremili novi negašeni kreč. Jevo te, koliko je to strašno. I onda pomisliš koliko zapravo nama nedostajala ne, ono, neka vrsta ono, denacifikacije. Ma, razumiješ, to se ne može ničin. Znači, I uvijek mi neko... Zbog toga što niko ne razume razmere zločina, da. Razumeš, zbog toga se postavlja pitanje glupa poput, a što nas jedina neće Evropska unija, tako da, zato što niko u regionu nije to radio, zato što da bi se tako nešto, da bi zemlja koja je to uradila, to nisu uradili pojedinci, to je uradila država. Mi smo svi to platili, ali vi to razumijete? Svaki, na, mi smo to vrijeme ako smo plaćali struju, vodu, poreze, mi smo kupili taj benzin, taj metak, taj kreč, tu, platili tog lopatara. Mi, razumijete, mi nismo krivili, smo odgovorni. Mi smo, to je sve urađeno To je sve urađeno parama koje smo mi dali država, koje smo mi dali da raspolaže našim novcem Znam. I silom je ga iskoristila na taj način. Jeste, ali čoče, zato je to jezivo. Ali godinama nakon toga ljudi koji su ono u službi države to činili, država ih ne zaboravlja. Nakon toga što su što ih su ih žrtvovali, što odlaze tamo bratstvo da bratstvo u zločinu je najjače bratstvo. To je neverovatno. Bratstvo u zločinu je najjače bratstvo. Ti shvatiš da se oni vraćaju I postaju ono neki ono E zbog toga treba da ako ja nešto ako ja nešto faktori, mogu da zamerim u... zapadu iz Evropskoj uniji civilizovanom svetu takozvanom demokratskom, ovaj kako se zove, a to je to da vi ste na kraju pristali da sa takvim ljudima pravite dogovor I zato ne serite. S druge strane tu jeste vaša krivica, vi ste ti koji ste učestvovali u normalizaciji pošto su oni bratstvo u zločinu koje ne ono jednostavno osobe odavde ne uništivo.
vi ste mogli da ih uništite do kraja da ste hteli, međutim, odabrali ste zbog svojih istosebičnih materijalnih interesa da sa njima krenete da sarađujete. I sada su vam to partneri s kojima ćete, pa a zašto tako teško ide, zašto ne ide kao što ste zamislili? Pa zato što su to isti ljudi koji su spremni da ubiju dete i bace ga u kreč. Eto zato. Da. Znači, pravite poslove oko tehnologija budućnosti sa ljudima koji su bukvalno, među njima ima bukvalno ljudi koji su lično ubijali. Tako da ne znam šta da vam kažem. Mene najviše pogađa u svemu tome na činjenica da će oni doći raditi nešto pri vojsci, bit će ono stručni konsultanti, bit će... To bi država pokazala koliko je ona zapravo stoji za te politike. Da, u svakom trenutku. I onda nijednom naša država nije raskinula s tom politikom. Zato što to je intimno se Čuo sam ono, priču nekog od tih ratnih zločinaca gde vidiš ti kad on krene da priča o tome što radi, on kaže pa ja sam odlikovan od strane Slobodana Miloševića za moje zasluge. Ili Srpske pravoslavne crkve. Tako je. Znači, ti, onako te ne, ako te slučajno odlikuje država, tu je crkva da ti da orden. Ti zapravo shvatiš da si ti koji govori razumne stvari, ti zapravo ne u manjini, nego to je ozbiljno, ti si ozbiljno... Manjini, ti su progonjene manjine. Ti si statistička greška. Nisi statistička greška. Nisu, istina je da ti ljudi, oni jesu u ovoj zemlji većina, ali to je kombinacija laži i sile. Znači, nije to, nismo i baš, nema nas baš toliko malo koji znamo nešto, ima nas više. Da, ali, nego mainstream politika uz njih, pa da, i onda je to problem. Oni su naoruženi, mi nismo. Da. Nije čak ni problem da neko podeli sad oružje, oni ga bolje koriste. Mislim, ga vole da ga koriste, a mi ne volimo. Znači, to je stvar razlika. Plus je se radi o tome da, mislim, sve ono što ti, dve ono kao kako ti kažem, ono kao, dva zla u Srbiji su država Srbija i Srpska pravoslavna crkva. To su organizacije odgovorne za apsolutno svaki nazad koje je zadržanje ovog naroda u situaciju koja jeste. Plus za izvođenje zločina prema drugim, a i sobstvenom narodu. To su dve organizacije koje jednostavno neće da popuste ni otu svoje, religija, svoje nenormalne kontrole koje imaju nad svim u životu. Znači, tajna služba i crkva, koje su verovatno jedna stvar na nekom nivou koji nama nije vidljiv. Jesu, verovatno su jedna sigurno stvar. Jesu, da. Ali, znaš, mislim, naravno da razoružava i ponižava najviše ta ideja da je crkva sa tim svojim idejama kao ljubav i skromnost i tih najvećih laži koje oni prodaju. Znaš ti da je knjiga Milana Lukića, prvo je Milan Lukić koji je najgori čovek rata u Bosni. Pričali smo o njemu, informišili da su njegovim zločinima, niko nije kao on. To je Maks Luburić 90-ih, samo što je to bio Srbin. Znači, ono što su bili ustaški koljači u Drugom svjetskom ratu po bukvalno umjetničkom dometu svog klanja, to je Milan Lukić bio u ovim balkanskim ratima. Taj čovjek je sebe smatra nevinom žrtvom Haškog tribunala i Međunarodne zajednice novog svjetskog poretka. On je napisao knjigu Ja haški sužanj. Sad ni pojada, on tamo može reći šta hoće. I što je najjadnije, on ima pravo da piše tako. Dobio je, ono što njegove žrtve nikad nisu dobile, to je da pravo da on svoj kaže da izdržava na human način, da može čak i da piše knjige. Ima pravo čak i da objavi tu knjigu. Ni to nije ilegalno. Nemoralno je, ali nije ilegalno. E, i treće što isto nije ilegalno, ali je visoko nemoralno, promocija te knjige. Tog čovjeka koji je pekao žive ljude, terao roditelje da imaju seks sa decom, onda ih ubijao na pozornici kako se zove, Doma kulture. Uvijek u Domu kulture. U Domu kulture u Višegradu. I palio žive ljude i terao ih na najneverovatnije ono, odvratnosti. Je napisao tu knjigu i onda je potom, imao promociju u parohijskom domu Hrama Svetog Save. Mislim, manite me hrišćanske ljubavi, razumevanje Božije milosti i ostalih sranja. Gdje smo stali? No, stali smo na rođendan. Na rođendan. Nismo ni krenuli zapravo. Ili smo krenuli, čekaj da vidim. Nismo. 1682. Imaš nešto ranije? 1025. Mm-hmm. Boleslav Hrabri, Boleslav Pjast, kralj Hrobri, kralj Poljske. Mm-hmm. Pa onda 1682. Kralj Karl 12. švedski kralj. Pa 1818. Charles Gounod, francuski kompozitor. Te 1888. godine kada su Igor, ne znam da li znaš, Stravinskog. Kako je to Stravinskog? Koji se hranio ovim, kako se zove, notama Stravinskog, šalim se. Igor Stravinski, kompozitor, pijanista i dirigent, Janjetov je nacrtao ovog Stravinskog. Da, to je kompozitor, mešavina kompozitora i lešinara, jako je smešno. 1800. imam da mu predložim nacrta Škampinjon. Škampinjon. Da, to je bilo slatko račica sa šeširom od pečeta. Pa pošaljimo to poruku. 1818. rođen Charles Gounod, pa onda Ivan Lorković. Mm-hmm. 1875. To nije onaj, ne, Mladen Lorković. Može da ligu šampinjona. Lorković je, Mladen Lorković je NDH, ovaj neki nije. 1880. rođen Karl von Vechten. Mm-hmm. Fotograf, rekao se. Onda je rođen Heinz Guderian.
1888. Jedan od tvoraca taktike Blitzkriga je prvi taktičar tenkovskog rata. Mm-hmm. Njegova knjiga Achtung Panzer. Mm-hmm. Koje se čije sam prvo izdanje? Znaš kako dobro izgleda knjiga? Dobro izgleda. Da, ja znam sličicu. Znam sličicu Achtung Panzer sa onim lepim reporter fontom nemačkim. Ovo je bila bestseller čak da, i među nestručnom publikom. 1898. rođen Karl Hermann, nemački fizičar. Kad bi naleteli saveznici na njegovu ekipu, to je bilo dosta gusto i teško proći. Ove, I oni su... Dobro, Guderian je već bio general, nije on bio baš mnogo na ovoj... Kako to dobro, ali su ono, mislim... Gledaju da ne bude. Kako se zove, kako zove što ostao bez noge? Tito. Ne, bre, on je... što je ostao bez noge u tenku. Aha. Bože, kako se Rudel. Je li Rudel ostao? Ne, Rudel je bio avijatičar, ali je ostao bez noge. Vitman, ne, Vitman je poginuo. Vitman je poginuo, da. Vitman je imao, ja mislim, ali Vitman je imao preko oka, nije. A imali su te tenkiste njihove što su ne odustali na te, ono što ostane bez svega I dalje ne, tenku. Rudel je bio vozač štuke, ali on je ostao bez noge ili ranjen u nogu, pa nešto su mu... Bio on je da, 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 neki. 1929. Pa su se vraćali nazad, ono hiljivu puta. Tigran Petrosian, jermenski šahista, šampion sveta u šahu, rođen 29. Tomislav Crnković, futbaler 29. Isto, onda Krištof Zanussi, poljski producent I režisir 39. Vojislav Lubarda 30. književnik. Da. Pa onda... Barry Manilow. Ken Loach. Ken Loach, obožavam. Ne, koje godište on je 36 neko koje? 36. Ken Loach, 36. Godište. Rođen. Možno toliko mater, jeste, jeste. Ken Loach, 36. Godište. Ja sam mislio da je 46. Pa Velja Pavlović, novinar I TV voditelj. Od Ken Loacha pogledajte apsolutno svaki film. Kad vidite da je režirao Ken Loach, pogledajte. Blaž Kraljević, komandant Hosa, divan čovjek. Ove, 1976. Peter Svidler, ruski šahovski velemajstor. Branko Damljanović, srpski šahista, da, pa onda ovaj Jason Patrick, američki glumac. Znaš ko je Jason Patrick? Ne znam. A nije to drugačije, Robert Patrick, izvinjam se, da. Znao Jason Patrick, američki glumac, ne znam kao Bobo Patrick. 1980. rođena Venus Williams. Zinjo. Futbaler. Na današnji dan umro. Mm-hmm. Boleslav Hrabri, prvi umro na svoj rođendan. Mumtaz Mahal pri porođaju umrla 1631. Ne znam što sam pročio. Jan Sobieski 1696. Joseph Addison, engleski pisac I političar. Da, Prosper Joliot Crebillon, francuski književnik, Safet Zajko, Branko Petranović. Branko Petranović, što nas napustio, bio istoričar čuveni I Fritz Walter I 2015. Vlastimir Đuzo Stiljković, srpski glumac I pevač. Koji je najviši planinski vrh u Bosni I Hercegovini? U Bosni I Hercegovini, da. Alpe. Žao nam je. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10 sa Daškom I Mlađom. Evo, slušali smo ovaj, Špuriju si granice, pesmu koju jako volimo. Ovaj, ima još jedna pesma koju jako volimo, pa ćemo biti danas tu na listi. Domaće izvedbe sa jugoslovenskih prostora. Ovaj, 8 sati I 19 minuta je vreme da uđemo I u vremenske prilike, a odpravo da li pročite neke poruke. Prođu ste pored HDZ I HOS-a kao pored turskog groblja, a tada zaslužili su toliko mnogo više od nas. Ovaj... Može, o HTZ-u možemo, o higijensko-tehničkoj zaštiti možemo da pričamo, o HDZ-u nećemo. Ma kakav zapad DSS posle 5. oktobra sve za bašurivo, DS jedva čekao da legne na rudu, ovi ljudi su nepovratno zli. Ljudi, ja govorimo o zapadu koji je s takvim ljudima pristalo da trgovaju, sada, trenutno se to dešava. Ne u prošlosti, trenutno. Ljudi, predstavnici naše zemlje, najviših, ono, u najvišim, svi, kao ljudi na mestima, svim mestima moći u našoj zemlji su ljudi srpske radikalne stranke, srpske nacističke organizacije iz 90-ih. Da. Najzločinačkije partije gore od ono, kako da kažem, to mi je bio ono, to je bilo ono, ne znamo, desno krilo ono, naš, vlasti još tadašnjih iz 90-ih. O tome ja pričam. O tome da su oni svi u jednom trenutku bili, a šta ćete, biznis mora da teče. Da, pa sad razgovarat ćemo sa onim koji je glavni. Ono. Umesto su insistirali na tome da taj ne bude glavni, po svaku cenu. A kažem, imali su, oni su imali metode da ljudi iz 90-ih budu kažnjeni, da su to samo želeli. U filmu Ognjena glavnjeća dubina 2 su svedočenje vozača hladnjača. Pa onda juče obuku majicu s međednom koju lomi raketu. Kaže žena, raširi majicu, vidim što piše. Pročita, dobio sam mamu ti jebem. Uzbudio se, bio malo, ali posle vidim da to ženi uzrečica. Ove,
Kaže, momci, ja u Boga verujem, takvi sa gospodom veze nemaju. No, dobro. Ove, e, nadam se da će Bajić ili Kusti ili Listovski neće snimiti remake Marša na Drinu, što sam u nekom komentaru pročitao. Stvarno. A šta? Zašto bi se snimao remake tog filma? Nećeš ga snimiti niti bolje. Niti ne da ga nećeš snimiti bolje, možeš ga samo upropastiti. Pa kažem ti, nećeš ga snimiti bolje. Ni, šta, zato što, mlađo, potrebno je da sve, ako, vidi, ako slučajno postoji nešto... A šta nije dovoljno nešto, srpski ono, u tom ne, filmu? Ne, nije dovoljno srpski, taj film je mega srpski. Pa šta? Ovo je takav kakav je snimljen. Pa, ali se radi o tome da je jugoslovenski. Mora da nestane sećanje na Jugoslaviju. Jugoslavija treba kao ideja da iščizne I može da ostane samo ono što oni nazivaju jugosfera. Mm. Jugosfera je ovaj, ekonomska Jugoslavija, odnosno tržište. Mm. To je samo sektor tržišta, jedan ono geografski sektor tržišta, a ideja da je nekad postojala država južnoslovenskih naroda u kojima su oni živjeli dostojanstveno, srećno, mirno, lepo, to treba da nestane iz uopšte iz kolektivne svijesti svih, a najviše nas ovdje kod nas na jedan čudan način još je nekako i opstala najduže I onda je ovaj, pošto znaš kako, mi smo najveći, najtužniji, ako ne računamo žrtve, znači ako ne računamo bošnjake I koji su fizičke žrtve raspada Jugoslavije, ove najveće ekonomske žrtve raspada Jugoslavije smo mi ovdje, građani Srbije I Srbi znači mi smo najviše zajbali mi smo se najviše zajbali to, od toga što, što ovaj Najgore, najmanje smo ekonomski napredovali. Slovenija sad stiže sebe iz 89. Mi nećemo nikad stići sebe iz 89. A 89. Smo bili onako relativno ok. Tako da to je. Ali ideja da treba, pazi, ako nešto slučajno postoji, oni bi najviše volili, znaš šta bi najviše volili? Oni bi najviše volili kad bi mogli da, da ono jednostavno, da, ne, da to nestane, ali ljudi su toliko, Jugoslavija je bila toliko sveobuhvatna, toliko je bila zemlja koja proizvodi svoje stvari. Da će, morate prođu stotine godina da ovdje nestanu materijalni tragovi Jugoslavije. I to oni sad radi na tome, pazi, ljudi su toliko nezainteresovani I manje više ono pažnje me usredsređenja na šta go treba, da je moguće samo još, ako se još malo uredi na tom, kažem, kulturološkom ratu protiv Jugoslavije, za ono, ali imaš, opet su imali I neke, znaš šta, nisu dovoljno na tome radili, I onda im se desilo da im, imaju problem, da im, recimo, između dva popisa im skočio broj Jugoslovena. Da. To je nedopustivo za začetnike, razumiješ? Znam, nedopustivo, ali sećanje na dobar život je, mislim, sećanje na dobar život je sećanje na Jugoslaviju, tako da to, to ne mogu da unište, do naravno naredne generacije. Dok ovo biološki, ali, generacija kažu, Jugoslovena biološki kažu, ne otputuje. Oni za to kažu komunistička verzija iz 64. Kaže, tako ga budale zovu. Pa da, pa da. Ovej, znači, ja stvarno ne mogu da ovej, komunistički marš na Drinu. Pa da, da, komunistički. Also known as fenomenalni marš na Drinu. Da. Also known as strava film. Jako bi volio, baš bi volio da bi im neko četnika. Jako volio da bi im četnika reditelja da mi kaže koje su zamjerke film. Reci mi šta je tu. A ne, ne uklapa se u narativ da se nije znalo za prvi svjetski rat u Titovi Jugoslaviji. Pa to jedino. Pa zamisli, pa, to je jedino. Pa zato Lađe, to u film čine, to je film čine. Orwell, ko upravlja sadašnjosti, upravlja prošlosti, ko upravlja prošlosti, upravlja budućnosti. Mm. I to je jednostavno, radi se o tome da oni kad obrišu, oni kad kažu da se, oni hoće da postignu da to što lažu o Jugoslaviji bude, da bude neproverljivo ako ništa drugo. Jer ono kao ljudi dalje mogu da vide da se slavila, slavila da je bilo. Ne može biti neproverljivo. Matori, pogledaj proslavu 50 godina završetka Prvog svjetskog rata u Jugoslaviji 68. Šti ko je to svetkovin I kako to izgleda I ko tu dolazi. I onda, I ono što smo pričali, gledam sa filmskih novosti, dolazi je kao na proslavi su bili, ne znam, Rodoljub Čolaković, Stambolić, mislim da bio čak I u komitetu Lupić, ne bih da pogrešim, možda bio Koča Popović, ali neki od tako. I onda pazi, to što bi oni volili, te njihove današnje, to kako god se bi štampali te kretenske majice, pravili te beogradsko-sindikatske pesme, busali se u junačke grudi, vi ste svi pičketine za najprosečnijeg kvartizana. Obične pičketine. A onda kada se nađu junak, ratnik, solunac I junak, ratnik, partizan, oni imaju čemu da pričaju. A vi ste svi govna. I onda razumeš kada vi sad vidite, vi što, to što vi zamišljate, vi ste samo jebeni obični ono žrtve zelenaša koje za lajnu koksa ono i plastične sise su spremni da izdaju mamu rođenu, a ne Kosovo. I onda kad hoćete da izmislite narativ u kom vam je navodno nešto Tito branio, a Tito vam ništa nije branio nego ste prirodno takvi šupci, onda jednostavno mora se laže. Da ne bi neko uzeo I proverio kako su se poštovali Solunci u Jugoslaviji I Titovoj, onda bolje da se napravi sve pa da se izmisli, pa da nekom Radoš Bajić ne napričamo Radoš Bajić. Malo bolje, znaš, malo srpski još ako može. Da. Vremenske prilike. Ajde. Evo
ovako, što se viče vremenskih prilika tiče, 19 stepeni u Subotici, Sombor 21, Novi Sad i Zrenjanin isto toliko i Kikinda, Banjska Palanka 19, Loznica 21, Mitrovica i Valjevo 21 i 18, Beograd i Kragujevac na 20, Smederska Palanka 19, Veliko Gradište 18, Blacktop 17, pretežna oblačnost u čitavom delu zemlje koji sam pročitao. Crni Vrh 17, Negotin 20, Zlatibor 17, Sjenica 12, Požega 16, Kraljevo 19, Pokopovanik 12, Kuršumlija 16, Kruševac 18, Ćuprija 20, Niš 18, Leskovac 16, Zaječar 18, Dimitrovgrad 18 i Vranje 16. Jeste, danas će biti malo oladnuće I maksimalno 27, moguće da pukne I neko nevreme, ali I subota, nedelja, ponedeljak vidim lijepo vreme. Centar Soko Banje. Ovdje su I Rimljani napravili svoje prvo tursko kupatilo. Alarm od 7 do 10. Od 7 do 10. 8 je časova. Radio Daško I Mlađa. Prvi program. Osim 31, ulazimo u drugi sat, otvaramo novine, ne moramo da otvorimo, čitamo Je li ovo na ruskom? Strana. Ovo je na ukrajinskom. Ovo je bio ukrajinski Mislim, moment. Da, ja sam odmah na ruski udario I ukrajinski. Pa vi sad... A da, ovo je band Ukrainians. To je znači band Wedding Present koji volimo jako. Kasnije taj majster iz Wedding Present da se volio oženio ukrajinkom I onda su ovo napravili taj kao band Ukrainians, a ovo je obrada smica. Mislim, imaju originalni materijal, a ovo im je kao najpoznatija stvar. Mislim, stara je stvar, nije uopšte, nije zbog ovo kao zbog toga što se priča u Ukrajini, pustili smo mi radi ukrajinskim stvarima. Stara stvar iz naše fonoteke. Ovaj, Vrane, Drage, Radašin, Petrojka, bolje da Stankele napravi marš u Drinu. Marš u Drinu? Pa nemojte me zabaviti, idemo u 1089, ne 1389. Ovaj, kaže ovako, kad će kod nas muzej genocida da se bavi srebrnicom I kad će da se digne spomenik u Bataju za 50 godina, od kad tu ovdje više ne bude ni ova država, ni ovo upravo. No. Pa onda kaže, da, Jugoslavija je kao što vi kažete za banku Intezu. Pored svih sranja najbolje države ikad na ovim prostorima. Pa da, pa da. Ali radi se o tome da Jugoslavija, neko je to lepo nazvao, to je civilizacijski maksimum južnoslovenskih naroda. Tako je, tako, to je svemirski brod, to nije, morate razumjeti. S druge strane, ako su oni napustili, odlučili da to napuste, logično bi bilo da odu nešto bolje. Niko nije otišao nešto bolje. To je, stvar, to je toliko porazno. To je da staviš ne prst, nego staviš sve prste na čelo I da ono se zapitaš. Pa kaže, ti četnici stvarno mrze Srbiju ako hoće preko onog marša na Drinu da snime novi. Ne. Da, da. Marš, četnički skrnavi Radoš Bajićevski marš na Drinu. Ne, ne treba, to je ta fora što mora još veće, pa taj marš na Drinu je odličan film po svemu, ali mora da nekako previše, pa previše je istin, previše je tačan, previše je u... Znam šta mora. Sagledava kontekst vremena. Znam šta mora. Mora da se osjeti... Ne, mora da se osjeti s Ostrugu Skrovci bili Hrvati. Pa da bude to. Pretpostavljam. To će mora biti. Da se osjeti da kad kažeš... Mora malo drugog svjetskog rata u prvi svjetski rat. Oni žele da kad kažeš četnik, kad kažeš četnik, da pomisliš... Da pomisliš partizan. Pa I to, da. A to bi trebalo. Njima treba film koji radi u oba pravca. Znam šta će raditi, film, ako će raditi. Treba im film, treba im antipartizanski marš na Drinu. Znaš, nema veze što to nije niko znao da će biti za 30 godina partizana, za 25 godina partizana. Ne, oni će da... Oni će to, njima treba to, treba im... Ne, kao što njima su, treba kao poraz, što... a ne pobjeda. To je kao suština. Što... Pa... Njima treba poraz, a ne pobjeda. Ne, srpska. Oni će da rade... Ja bih ga mašan da nije bio pobjeda, šta da radiš? Ono? Pa, ispatiš da mi ne živimo od pobjeda. Mi živimo od naših poraza. Mi živimo od pobjede poraza. Nebenski, da, što mi živimo od pobjede poraza. Ali je, ovaj, fora je da oni njima treba taj film koji će više, znaš, kao što njima treba Nemanjići u kojima Nemanjići vladaju otprilike današnjom Srbijom. Ne, njima treba McKenzen 1915. I taj deo... Ne, treba, oni imaju taj narativ mlađi, taj to Ne sme nikad čovjek da dođe u situaciju da pokuša zaista da razume istoriju. Onda je nacionalizam u propast. Tako, znači, nacionalizam može da postoji samo u lažnoj istoriji. To je nekoj kretenskoj tipa. Znači, prvi svjetski rat, to je znači, to su četnici, tu nema komunjara, to je dobar rat, to je domaćinski rat, to je super rat, da, to je rat znači, Nemanjića, da. To je rat u kom, razumiješ, nema pedera, to je jedan rat, to je čist fudbalski rat, dobar, normalan, to je rat za očuvanje to je rat do godine u Prizrenu rat je, da, razumeš? To je jedan patrijarhalni dobar rat u kom žena uzme muževo prezime, to je rat bez kurvi, sektaša, znači, tako, to njima treba. Tako da taj mozak da se održava.
To da mu pitaš kako si ti došao do svega ovoga, ali to je stvarno, ja sam sad iskarikirao, ali ljudi to stvarno misli prosječno čovjek u Srbiji. To, to nisi iskarikirao. Misao. Razgovor čoveka u redu dok kupuje sladoled iza mene sa svojim prijateljem, na koji način može da dođe do to znači, tezge znači, na štrandu rat... je, je gori od ovog što ti pričao. To znači, rat, znači, znači, brate, moraš da zoveš kuma mog, znači vedi, može ti završi, ali to mora dobro da se podmaže. Jer, brate, vidi, znači, ne možeš da veriš, znači, čovjek priča. Znači, prvi svjetski rat, zašto volim prvi svjetski rat? Zašto je to, to je rat čisto je Miroslavljevo i evanđelje, rat, to je rat dobrih tetovaža, to je, rat, to je rat kuma iz reklame za pivo. To je, znači, rat, to je taj neki normalan etno-drveni rat. To je, to je pošteni rat posne slave. Tako je. Jesi imao ranije priliku da vidiš striptease? Primo se. Desimo se. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Slušali smo My Bad Music Genijale I My People, a pre toga Dr. Iggy Pop Đujića I Samvir Cin, sjajni, sjajni kompozicije novi, I sjajni My Bad Music. Uvijek se vidio, bit će bista Petra Velikog u Sredačkim Karolcima. Konačno da se sredi. Znaš zna šta je najvažnije u kancu? A nego šta? Malo si, toliko su dugo sad bili. Stavite, sad stavite, sad obavezno. Napravite, znači. Jebate, u tim Karlovcima imamo, imaju Vrangela, imaju, ima tamo, mislim, tamo, sad ću početi, sad ću zvučiti, sad ću stavno zbuzlišati, treba da odem tamo I napravim protest. Može bre neki Srbin da dobije ovdje spomenik? Treba da odemo u Karlovci I napišemo, šta je bre ovo, može ovdje neki Srbin da dobije spomenik? Vratite narkomane u Karlovci. Koliko bi to bilo dobro? Vratite narkomane u Karlovci. Pa stvarno napravimo protest. Dok može li neki, da li može nekom Srbinu da se podigne spomenik u ovom gradu? Da, da, da. Pa to bi bio takav mindfuck. Napravimo ozbiljan protest, tamo stanemo da. I kao, nadesemo transparente na ćirilici. Evo, kako god kažete, ono, neko, da, dajte Srbina nekoga. Može li u ovom gradu neki Srbin da dobije spomenik? Tako. Šta je ovo? Šta? U zadnjih 30 godina ste tri spomenika, samo Rusima podigli. Zašto ne stavite spomenik Vuku ili Dositeju? Kako bi to bilo? Šta imate protiv Vuka I Dositeja? Ljudi, ako neko ima, vremena, ne mogu ja sve da organizam, ali doći ću na protest da se Srbima podigne spomenik, nekom Srbinu podigne spomenik u Sremskim Karlovcima. Pa to bi toliko bilo dobro. To bi ga neki izolutali radikal došao se dere. Pošto bi, naravno. A čekaj, a kome dižu Rusima? Ujebem ti, čekaj sad. Učekaj, jesam za to da se Srbima dižu svuda spomenici. A nisam zato da se Rusima ne dižu. Ne, a Rusi su Srbiju pojačalo, kako ne razumeš. Rusi su Srbiju pojačalo njihoj glavi. Zamisli prosječnog tog lika da mu napriš protest da se Srbima dižu spomenici u Karlovcima. Ne bi mogao ništa. Ja, znaš što mi ne... To je culture jamming prvog reda. Slavu da bi iscurio mozak I oni iz zuha. Majke mi našli bi šest mrtvih radikala od moždane oluje koja bi se protutnjala glavom. Da, a moždane oluje bi se sastojala u tome što bi... A to što je kotrljan udario I o ivice I lobanje. Ono što je jedan zubčanik prebacio na sledeći, on prezubio ga. Ne, to je inače, ali onda mu ga, onda ovo bo, zaista bilo nešto što ga je kao žu overdrive gurno. Ne, on bi stao, prvo bi se kad bi rekao, ne, on kad bi video prvo, ne, on bi se skupio zato što je, kad će Srbima da se podi, on bi došao I onda bi video da je Petar Veliki I onda bi tu došlo do kočenja. Sistem bi se zakočio, ne bi bilo jasno, onda bi morao VD40 da mu špricneš kroz nos u mozak ili kroz uho I onda bi nastavio da živi. Znači, samo bi prebacio I restartovao bi se, verovatno, iz početka. Moram protest da se Srbima ponekad igne. To bi toliko da se podigne nekom Srbinu spomenik u Karlovcu. Tako je. To bi to baš zvuči kao nešto da, mislim, recimo da Čanak ima vremena, ovaj to to bi to, to mi liči na te kao moment Karlovci, ona ni nema da se nema mesto koje lepše izgleda I koje ono trenutno ima ono goru atmosferu, to je prosto neverovatno. Ovaj znamo svi iz izraza dupe na vašar, kad sam bio klijent, imao sam tačnu lokaciju tog mesta. A da, ja sam imao dupe na vašar I da je to rumski vašar. Ne. Dupe na vašar, ja sam zamislio rumski vašar, što je svako treće u Rumi. Da, pa ti ja bi bio blizak, ja nisam nikad bio na buru rumsko vašaru, a treba biti. Šta sam bio pred 30 godina? Znam. I onda sam nešto... Kad si išao kod Pavle Paje Kiflice. Od prilike, kad sam I to ti sad desili tamo na izlazu iz Rume, ovaj, kako se zove, tamo kad ideš, prođeš kružni tok, pa ne ulaziš u grad Rumu, nego ideš tamo. Znam, reka, prolazim, ja znam da je lokacija. Oni su već drugog na takare, znači drugog uveče već bude. Čekaj, to je svakog. I nije mi jasno stvarno za trećeg u mesec. A malo mi je čudan izbor Petra Velikog. Mislim, on nije baš ljubimac crkve. Da. Malo mi je čudno da je spomenik Petru Velikom. Ne znam zašto. Kako nije spomenik nekom romanu? Mislim, Petar Veliki je reformator, on je modernizator Rusije. On je taj čovjek koji... Ali ne ide oni tako daleko. Pa ide oni tako daleko. Ako, ako ide daleko u svojim potencima, to je crkva. Znaš, nije im se omakao nikad spomenik Dositeju, iako je bio dugo vremena istaknuti član njihov. Stavit će Putinu, ono, ne razumeš, o tome se radi. A dobro, to sad kao možda malo, ne može baš zvaniča crkva da uradi, plus što je crkva će izgleda dobije neki, ono, neki kušmani, razumeš, da ono malo ovaj crkva će ozbiljnije biti. Crkva će dobiti pare zbog kojih će zažmiriti na sva tri oka
u jednoj glavi kada ovi kad bude trebalo se uvedu sankcije Rusiji, to će da. Se desiti. Ovaj jel smo sad de, sad smo u prvom drugom drugom prvom sat, prvom sat, to je naš sat. Sad je politički sat. Sad prvo uključenje političkog sata. Pa dobro, sam polupan. Petak je dale u redu je. Da. Ovaj super mi je što se glavna glavna sada priča je šta smo imali? Imali smo zatvaranje klubova kao priču sa ovim kako se zove sa da će gasiti klubove, pa smo imali šta je juče sam gledao? Da, gledao sam formiranje beogradske vlasti. Šapić gradonačelnik. Sjajno. Šapić je gradonačelnik, pa da, koliko je to sve nekako, znaš, ono, ima, ima dobar tekst, to je bilo pančić, nije što se ja dva put pominjem u njemu, ali stvarno inače dječe nam dobar je. U tome kao, nešto kao tipa, ono, ta neka tema je, da, to, to naše neko, ovaj, kako on to nazva, neko rezignirano, umrtvljeno, melanholično robovanje. Da. Gdje, o tom kao prestanku političkog. Mm. O prestanku političkog koji što je uvod u prestanak socijalnog uopšte i što je prestanak u on prestanak smisla. I onda imaš varijantu da stvarno kao, jeste vi, kao, da li vi shvatate da, o, da ovaj narod sa, o, posle ovoga 10 godina naprednjaštine nema više potencijal za ne pobunu, nego za pokretlj, za, za pokretanje. Ovo je predpolitičko društvo. Ono, znači ovo je postpolitičko društvo. Predpolitičko smo bili. Pa ono, ali ovo je postpolitičko. Mislim, na način na koji je ono kao ovo je after politics. Mislim, oni su, naprednjaci su pokazali da, realno, da realno društvo može da funkcioniše bez politike. Da bez političke debate, pa, bez, ne, mislim, ne bez politike politike, pa, bez, su, bez političkog života. To bez... su piramidalno ono udruženje, pa, razumiješ, oni su ti, ono, mislim, to tako funkcioniš. Znaš ono, u jednopartijskom sistemu komunističke partije Jugoslavije, Saveza komunista, ti si imao politički pluralizam veći nego danas. Ne kažem da si imao politički pluralizam, to je bio fingiran pluralizam, ali je za ovo danas bio zaista, ti znaš ono, kao, tu ti, aj samo, samo, samo postojanje recimo neče kao što je praksis u, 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 ili ne znam neke, to je već politički pluralizam kakav može, kako može da se i sve taj praksis mogao u to vreme, koliko je dobacivao, koliko je bio cenjen, koliko je bio uticajan na nekih krugovima, koliko je na kraju krajeva bilo omogućeno da se bavi time čime želi. To je jedno. Nađi mi paralelu toga u, u današnjoj ovaj Vučićevoj Srbiji. Ceo politički život se odvija u, S, u SNS-u koji nema ni frakcija. Ako ih ima, reći o estetskim frakcijama. Tipa, da li si Đuka SNS ili si Zorana SNS. U principu, to je isti lopovski SNS, zatvoren, ludački, antimoderni, samo što jedan, jedan delo je manje moderno, drugi više. Potpuno jedno što je trećino. Korporacija, ali nešto korporacija koja se bavi svim i ničim. Pa da. I onda ti kad pogledaš to, to, to njihovo, to njihovo i, mislim, neko, neko će reći da znaš, istaknuti, istaknuti nedostatak ideologije je i tekako ideologija. I to, znaš, kao kad kažeš, ja, mene ne zanima politika, je jedna jako politička izjava. Da, da, da. I on to, tako i ovo. Mislim, to njihovo, to njihovo odbijanje da definišu ideologiju je ideološka odluka, znaš. U svakom slučaju. To da oni budu, to se za meni je super interesantno, kako se to zove u novoj politikologiji, big, kao big tent partija. I, I catch all ili ti big tent. Da. I to su stranke koje zaista to imaju kao pod, kada odeš na Wikipedia, pa kao pod ideology, big tent. Dakle, nema ideologije. Kao, tipa, ne postoji. Mi smo u stvari interesni, ali to je stvarno, nekako po meni je to stvarno isto koji je definicija mafije. Mislim, mafija je big tent, ono samo što isto ima našo, želi da obuhvati što veći sloj društva, što veći ono, porciju društva i negira pravila mimo sebe, znači priznaje samo sopstvene ono, pravila, ima, ima autoritarnog vođu, pokušava da na sve načine uključi u sebe što više ljudi. Mafija zato, najviše voli, mafija jeste, najviše voli društvo u kom su svi mafijaši. Ali je i ono kao jedan čovjek dovede pet. Mislim, znaš, kao ono, kao firma, ono, piramidalna firma u kojoj ti ono ulažeš neki novac da bi ušao, da bi posle zaradio više, jer ćeš dovesti još pet ili deset svojih glasača. I malo to posjeća i na neki verski kult, mislim, nije samo ono, jer je... Jer je originalna mafija je bila, je, znaš da je originalna mafija bila jako religiozna? Vučić ima te mono kao neke monaške moći. Znaš da je originalna sicilijanska mafija je bila jako religiozna organizacija? Pa znam da je. I nikad oni nisu skroz napustili. Sve kako izgleda obred primanja u mafiju. Znam, ali ovi nisu religiozni, ovi su nisu, religiozni. Ne, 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 kažem, i tu je slično, samo sam to teo kažem. I vidi. I mafija uradila to isto. Mafija je bila kao hrišćanska organizacija, ultrakatolička organizacija u kojoj zapravo nije bilo ni Boga ni ali nego je ni jeste neka ni vrsta patrijarha Pavla, tako mislim, je, politike. Naš i on da, s time privlači ljude koji ne, nemaju direktne to, interese. Vidi, ako on neznanjem, a to je glupošću i držanjem ljudi na, na najniže razini mogućoj, on ih zadržava bez potrebe da im da nešto
faktički. Znači, plaća samo uzak krug ljudi, ovi niži ispod njih ono, u lestvici. Ono, znaš, sjetiš se, on sjećaš one Petričićeve karikature, gde kome šta pada, kako se preliva. E, pa što smo pisali, pa gde je padalo, gde je padalo, kod, ove, gde je Brnaba se našla u tom cijelom, kad je ušla, to je bila zbog kad je Brnaba postala deo, sastavni deo. Da, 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 je bila kao juka za... Zar se, e, tako, nema se, a sjeća se te jako dobro, te, e, pa to je tu kako se... I ovo je Vinu Srbljanović. Kako on ždere, gde je Srbljanović, kad ne... Jedu njegove ostoci. Da, i kako se jedu, kako padaju ostoci i koliko mrva na kraju padne. Koliko mrva, što si bliže, to je kao platforma. Što si bliže, jeste, ono to je to. I tako to izgleda. Znaš, ono... Big Tent je u prvoj rečenici 1984, nije prva rečenica 84. je bio je hladan dan u aprilu. A ovaj, kako se zove, kad smo kod Petričića, kog si pomenuo večeras, možete da dođete na Krokodil festival, moja malenkost će da vodi razgovor sa Dušanom Petričićem u 22.10. Malenko Milinović. Malenko Milinović, Daško Malenković. A ovaj, pre toga imate odličan razgovor sa Rumenom Božarovskom, koji će voditi, ovaj, voditi razgovor sa Margaret Atwood. Inače, što sam saznao, to mi super, to ću da pričam naravno tome sa Petričićem, Dušan Petričić i Margaret Atwood su prijatelji, to baš dobri prijatelji. Ja mi znači. A da oni živu u Kanadi, tamo on je ilustrovao neke knjige i ovaj baš su postali dobri, tipa on je nju sredio za krokodil, da on je to završio. Ne, pa, da, ono, da. Tako da to će biti na krokodilu kod ovoga na fontani kod 25. maja večeras. Bravo. Krokodil, pa eto moj deo je taj sa Dušom Petričićem, a sutra sa Koreksom isto mesto, a pre toga je Boris Dežulović. Pa idi bre. Tako da mislim da biće Boris Dežulović sutra, on sutra. Dolazi, on dolazi. A Margaret Atwood je preko ovog direct linka, ona će biti. Au, divota. Ovaj tako da je to bio dobar krokodil ove godine, mislim, sa dosta mene. Da, da, ne, važno je, ono ne. Da ga ćeš biti sa svim. Sad zbog ove digresije da se vratimo na ove na ovu situaciju na SNS, da. Znaš, kažem ti jednostavno ispunili su ceo politički prostor, nemoguće bilo kakva politička delatnost, ali je neverovatno koliko kako predano rade na tome. Sad juče gledaš formiranje te vlasti, on je tako. Znaš što je čudno, koliko god on bio, na primjer, ta vlast u Beogradu nikad klimavio. Mislim, oni će se konsolidovati. Oni da žele, Vučić sada to želi, on bi nju konsolidovati. Svi vidi onoga lika što je ovaj, odma ispokao. Užasno me nerviralo što se cijelih dva mjeseca o zavetnicima Poksu i Nadi pričalo kao opozicionim listama. Yeah. Što vi nas pred svaki izbor izlupate mokrim čarapama po glavi da mi počnemo... Svako na svetu zna šta su Vučićevi izmišljotine. Yeah. Šta je budirano? Znači, ne kažemo da ni ovi za koje mislimo da nisu. Ali ovi oni sigurno jesu. Znaš kao, u kojoj meri su, ne znam, tamo neke partije, ono, ne znam... onaj kako zove, ne, ali moj omiljeni abortus politički, oni bože, građanski demokratski forum. Mislim, oni su isto radi u principu za Vučića, ali to je nešto mnogo suptilnije na dužem štapu i mnogo je to namenjeno nekoj pametnoj publici, ali kao Nada, Poksi, i kao, i ne znam, ovi zavetnici. Pa kao, jako smo iznenađeni, kao SNS je ipak formirao većinu, jer je jedan od poslanika Poksa pružio, nemojte me zajebavati. A ovi kao pitaju njihovo, onda kao ostatak opozicije, kao kivan na Poks, kako ste ovakvog čoveka imali u svojim redovima? Kao da ih nije Vučić izmislio sve istog dana na isto mesto iz iste bulje iz Kenije. Himna ove himna normalnih ljudi. Pa mislim, ono, ja mislim da jeste. A, pre nekoliko dana Putin se poistovetio sa Petrom Velikim, zato mi odmah dižemo spomenik. A, to je ono, pa da. Pita Bežić je li crtao bušavati u azbuku? Mislim, crtao poletarac, ne znam da je bušavati. Poletarac je crtao, da. Da. Meni to u stvari jako zanima, mislim da ćemo dosta da pričamo o tome, jer on nekako ilustrator mog detinjstva, znaš. Dodi, ko ću u svijet. Najviše da ga ispitam u knjizi o Nikoli. Ima knjigu Nikoli Tesli? Ne, ima su knjigu Košarka, pa ga pitaj za to. Na, isto Petrišć. Da. Jesi imao Nikoli Tesli. To je knjiga bila koju sam se isto vremena plašio i obožavao sam je. Je bilo to kako natrčao. Sve sam se plašio njegovih likova. Da, onim nosati brkati. Nosati brkati tutumraci sa područnicima iz Počeširovićku odlično. To su bili uglavnom odrasli. Deca su bila slatka jer je doznala, a odrasli ono govnari. To ću baš da pričam. Odrasli su baš strašni. Moram baš da ga pitam. Ovaj, Poks, ratni vojni veteran, rođen 1984. U njegovom tekstu danas ljudi napišu nije sigurno da je bio ratni veteran. 84. godište. Bio heroj manji od pičke, od puške. Odeš mu na profil i vidiš kad je rođen. Ova zajednica komplet lepinja od govana. Jeste, komplet lepinja od govana. Nije sigurno da je bio ratni veteran. Pa ja ne mogu, ja stvarno ne. O kog rata? Mislim, taj za Kosovo bio premlad. On nije heroj iz Košara, ispostavit će se. Ispostavit će se da nije heroj iz Košara. Ispostavit će. Juče malo izašao iz enklave i mehura, baš to retko radim. Ne razumijem zašto osoba podržava rusku agresiju na Ukrajinu, da bojim se da pitam. Bolje da više ne izlazim iz mehura. Ma bolje, nemojte ljudi, vidjet ćete, mislim, peći. U stvari treba malo imati taj reality check, probaš, vidiš.
pa onda se skloniš I vratiš unutra. Da, kaže, ovo za protest za srpske spomenike u Sredskim Kralcima bi bila najbolja akcija još od kad je Batić prozvao Karmela I Tonija Šešelja u skupštini. Da. dobro. I Denis Šešelja. Denis Šešelj, da. On je heroj Kosova, ali Kosova za patike. Moguće, moguće. On je veteran Kosova za patike. Da. Još ti imam dobru temu za treći sad mlađu. Šta sve dobijaju na poklon nastavnici razredne starešine za kraj školske godine? Jako dobro. A ja malo... Pale kriptovalute. Padaju kriptovalute. Bože, čuvaj mi ovog... A vidiš? Bože, čuvaj mi ovaj Dogecoin. Garant njihove vrednosti je kompjuter izgleda nije više. Izgleda moja ovaj velika misa, plitka, velika ravna plitka misa. Za mene je to I dalje osnova kriptovalutarenja. Slom kriptovaluta, pljušte, otkazi I propadaju banke. Znači, horor dale. Kaže, ako tržište digitalnog novca u ozbiljnoj krizi. Pa kao što je nekad u jednom trenutku neko sa puno para odlučio da kaže da to jako puno vredi, tako izgleda taj isto odlučio da kaže da ne vredi ništa, ako ćemo iskreno. Ovako, donedavno se činilo da je kripto tržište doživljava pravi procvet, broj kompanije koje plasiraju digitalne novčiće rasta. A čekaj, šta se desilo, mlađo? Real world zakucao na vrata. Pa, a znaš šta je real world? Hoće li biti žita, hoće li biti goriva? Hoće li biti žita, hoće li biti goriva? A šta da me boli sad dupe koji je kompjuter broj zamislio od 1 do beskonačno? Na čemu je on prilike bazira na kriptovaluta? Znači sad nam je to manje važno. I odlične kamatne stope na kriptodepozite, a platforme za razmjenu kriptovaluta poput Coinbase-a zapošljavale su sve veći broj ljudi. Izgledalo je kao da su u novoj industriji smeši svetla budućnost. Međutim, kripto tržište je u veoma kratkom roku zapalo u ozbiljnu krizu. Ozbiljno, ali zaposlene, zamrzavaju isplate I sprečavaju gubitke. Eto, mi zamrzavamo hleb I mleko, oni zamrzavaju isplate. Ali krenulo je zamrzavanje. Mislim, kao normalni, neki ljudi koji su to predvijeli, su rekli, nemoguće, šta je problem? A sećam se da je onaj, kako se zove lik, ekonomista gostova kod Bila Mara. Kako se zove čovjek, jebati, ja božim njegovu knjigu? Mladenur Darevic. E, on je, da, ali dobro, da. Za potrebe programa, setit ću se posle pravog. On je rekao kao prva, kako je rekao, COVID nije bio, znaš da COVID pogodovao kriptovalutama, zato što nije bio kriza prava, nije bio, da, kako da kažem, nije bio kriza ponude I potražnje. COVID je bio, nije bio kriza, ne znam, skupih sirovina, bila je kriza transporta, ali stvar robe je bilo I bilo je samo pitanje kada. I onda to zapravo zbog online života ljudi u tom periodu je pogodovalo bilo šta što je vuklo na tu stranu, a kriptovalute su to. I sad, pošto se sad desila prava kriza u kojoj neće biti grejanja benzina, leba I ne znam šta se još pravi tamo, onda je to nešto sasvim drugo. Zakuca pravi svet na imaginarnu vrednost I jebi ga, ono, nekako realnost uvijek pobeđuje u tom okresu. Da li su ono? Ali ovo je tada rekao, mi imamo sad ovu krizu koja je na čudan način, to je malo, ali na duže staze bi je sjebao, I to bi sjebalo, da je COVID potraje još na onaj način još neko vrijeme I to bi sjebalo sve. Ali rekao, kao, koliko budemo imali neku pravu krizu, kako on rekao, old school crisis, a ovo sad je old school crisis, to će dovesti do ovaj sloma kriptovaluta I evo ga desio se. Nagli sunovar prema mišljenju analitičara I ustrojene sigurnost strukture izgrađene oko ovih rizičnih I neregulisanih digitalnih sredstava, ukupna vrednost tržišta kriptovaluta od jeseni pale 65%. Analitičari predviđaju dalje pad, piše New York Times. Slušnici su ranije upozoravali da pojedine kripto kompanije nisu održive. Pa nisu ni jedna ni održiva, ali ajde da kažemo neka. Na koje su održive? Održive su one koje su svoju imaginarnu valutu ipak manje više pretvorili u nešto opipljivo. Svi ovi koji su nastavili da budu mešetari ne roba I ne usluga su jebiga, ono, ali nažalost I to I oni su stvorili dovoljno pravih para da oni koji su na čelu toga profitiraju, a da oni koji su uložili ispuše. Nego se taj pokušaj ono kako bih rekao ova ploča otelotvorenja kriptovaluta u stvarnom svijetu nije uspio poslani oni su kad je to već zarepovalo su krenuli da izmišljaju kako ti kažem izmislili su lažnu robu za lažni novac. Pa tako nastale gluposti poput NFT. Znaš, ono što bi NFT I ostalo, mislim kao... To postoji, mislim. Pa to je sve ono što se mi I ti ja dogovorimo u okviru naše igre. Pa dobro, ali postoji. Kako si igram su mama I tata, onda sam ja, mogu ja da budem I... Čekaj, ti kupuješ prvi originalni digitalni... Malo pedan, bilo što... NFT je kao... Objasnili smo to. NFT je kao autentični, jedinstveni, nema kopiju, a opet digitalna stvar. A kako nema, ima? Pa nema kopiju. Garanti da si ti kupio samo jedno to. Originalni, ali taj isti
ne. Za besplatno može da se uradi. A ti možeš da uradiš. Crtrlo, to ti možeš da uradiš, ali kao, pošto si ga ne, krvavo je, platio i hoćeš da mu povećaš vrednost njegovim nekopiranjem. Ne, ali nije to nekopiranje. Nego ti samo plaćaš original. Da, razumeš? Znam. Nije da je nemoguće. Ali, ali original više vredi, možeš. A vredi zašto je prvi, kao. Ne, ne, vredi ako ga nema. Znači, ono, vidio sam šta je, ono, kao, ne znam, bilo mi smiješno kad je Fat Mike iz Noe Fetch prodavao one neke pesme koje je snimio samo, prodavao, tipa, MP3 file koji je snimio u iPhone-u na, na diktafon sebe, kako nešto svira sa kustarom I to je proglasio za NFT, prodao neka budali za par hiljada dolara, razumiješ. Mislim, onda kao bilo, kao, this is great, this is better than having a label. kao, znaš, zajebavao si s time neko vreme, ali, mislim. Da. Sad, da ti kažem da je ono, znaš, on, kad su, oni, su, oni su morali da izmisle U nekom trenutku smo morali izmisliti neku robu I uslugu za to, ali ne, nešto za autentično njihovo, što će skroz da bude u, u, u duhu, jel, izmišljene valute, mislim, ispostavilo se. Uvek, uvek u sudaru, ono, kako ti kažemo, ono, imaginarnog I stvarnog, imaginarno izgubi. Ili da čovjek, možda je čovjek koji je prodao tri bitcoina pre, dve, pre godinu dana I koji su mu rekli, budalo, prodao si ih, ne znam, za 50.000 evra, a mogu si sad dobiti 150.000 evra. To ne I kupio si, stan. I kupio stan izgleda taj čovjek bio pametan. Pa bio, pa da, ne, ne, ne kažem da vidi. Ljudi koji su, ono, da, to, bože, kako, okay, to je špekulacija. Pa naravno. Špekulacija čekaj, u špekulanta ima, do, ima dobrih, je. Mislim, dobrih po sebe. Pa to je burza, mislim. Pa jesu burza, ne. Samo što, da, ali ti ovo je bilo drugšije od svega ostalog jer je potpuno provizorno. Da. Potpuno prvo, zato što neko reče kao to je igra pogađanja, to je između, to je, kako se radi, to je ono kompjuter, zamisli jedan broj od 1 do beskonačno pogodi koji. Da. Razumeš, I onda koji, koji, koji bliži broju, ono, I potpuno je ono, mnogo tu variabli, ono. I onda je u toj situaciji, jasno, pazi, ono ne mora znači to kraj kriptovaluta. Kriptovalute imaju svoje neke dobre strane. Kriptovalute kao koncept ovaj, za, ne znam, oni, mogu, oni su napredile neke vidove transakcije, tako nešto, ali su, da. Opet kažem, mora biti Ono, ja ne znam kako vi zamišljate. Možete preseliti ono možete preseliti vi život u telefon. Mislim to može. Ljudi, ali I dalje moraju da u prodavnici kupe da jedu. Da. I tu tu imamo ne problem. Se lizati aplikacije. Tu imamo problem, da, da. Da mora da postoji rob I za ne I za vrednosti neke dogovorene. Mislim šta je novac? Novac je dogovorena zamenica za robu I usluge. Da. Ono pred pred ono kao neke neka vrsta kao delegat za papirni delegat za za robe I usluge. Ti kad pokažeš 100 dinara, ti pokažeš 100 dinara neče, 100 dinara vrednost nečega, ti pokažeš toliko I toliko minuta nečega, toliko I toliko kila nečega, toliko I toliko, razumeš, Da, a ovdje to dobro mislim dešava se često da iza toga nema ništa mislim ti kad pokažeš 100 evra ti, ti, ti pokazuješ ti zapravo pokazuješ 60 minuta na kaljskoj petlji devet je časova radio Daško I Mlađa prvi program 9.12, ulazimo u treći sat, pa ovaj... čitamo poruke. Čitamo poruke. Samo kripto, sve deonice su u padu, svi koji odlažu bilo što je u padu. Pa, mislim, u vremenima krize burza pada, jebiga. Ali na, ovi su naj... Pred, ovi će najprije. Najprije. Pada I burza će, I nepravda. Pada I burza I nepravda, naravno, nego je fora što će ovi najviše I najjače I najdugotrajnije. Fed je opet podigao interest rate 0.75, kripto odlična ideja koja je, nažalost, silovana od strane pohlepnih pojedinaca. Ispegla će se to isto kao I svaka kriza ikada. Da li će se kripto ono, trajno poljuljeno? Ne, oporac. Pa trajno nije trajno poljuljeno, već neće to sad. Mislim da je bum prošao u ovom smislu. Kad je SOS kanal imao nagradu, nevezano za kripto, kad je SOS kanal imao nagradnu igru da umjesto halo kažete SOS kanal I dobijete nagradu. Javio se Čiča iz Turije I rekao halo I ništa od nagrade. Kaže voditelj, upravo ste izgubili 100 maraka, on kaže, te nisam I ja ni imao. A to je moja analogija za kripto mambo džambo. pa onda ovako. Najsmešnije bilo kad zoveš nekoga, njegov ćale se javi sa SOS kanal. To je toliko čekaj, čekaj, kaže, nisi, istovremeno kaže, nisi upravo pare koje se daju recimo za drogu, nisu realni učestvuju u privredi. Učestvuju, ne, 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 izvinite. Od ne znam nija kad, čak se u zvaničnoj statistici zemalja I UN-ova statistika obuhvata sivu ekonomiju. To nije baš ovaj, odavno, ali sivo tržište I velovaline ilegalne, kako da kažem, nelegalne stvari u kojima koje odvaljuju velike porcije ekonomije, kao što su trgovina narkoticima, ilegalnim uslugama I oružjem, su verovali ili ne su deo zvanične ekonomske statistike. Mm-hmm. Tako da, ovaj, kaže, ta droga možda leti u veći šolju, tamo gde je prave I kako je transportu bi trebalo da još skuplja. A sve I za pravih eura I dolara koji u buradima istrunu zakopanje negde. Pa dobro, to što istrunu zakopanje negde, to nije toliki problem, jer od kad je ono centralna federalna rezerva američka odlučila da više dolar nema pokriće u zlatu, mislim, ljudi,
ono to sad ne bi da zvuči kao ludak sa ono sa nekog ono kao ludak od marcipana. Kao ludak sa Balkanifa, kao istina, u principu istina da je ekonomija potpuno provizorna. Znači te stvari onako novac je dolar bar konkretno mislim, je baziran na tome što on je vredan zato što je vredan bukvalno to je to ono. Kao što mlađe kaže da bi imao kabinu na štrandu moraš da imaš kabinu na štrandu tako da dolare su već postoje institucije sam po sebi on odavno mislim, dolara na svetu ima mnogo više nego što iza toga stoji zlata i većine konvertibilnih valuta to je bilo nezamislivo do pre 50 godina a sad više nije mislim ni jedna valuta na svetu nije konvertibilna u klasičnom smislu Mm-hmm. Novac je dogovorena vrednost roba I usluga koju štampa Amerika Može tako se kaže Kasnije čas je sam da registrujem auto Da mi ga sačeka stanko blagosilja I zaštiti od četvrtoškaša Od svih zala do sledeće godine Da, jesi izgrubno 30.000 Pa onda kaže Šta smo još imali interesantno u odnosu na količinu novca otpica u papirnog je 10%. Da, jeste. Idemo u treći sat, imamo vremena za jednu lepu. Da, ali jako mi žao što nemamo vremena, zašto imamo temu najlepše nudističke plaže. Ja, ti ne znaš ko, mi smo, juče sam saznao da smo mi huge u naturističkoj zajednici. Je li vam zvala ljudi? Dobili smo i ove, kako se zove, dobili smo duše obučene civilne fotke ekipe. Čekaj, ali oboda... Ali, savez naturista obožava Daške Mlađe, a i mi njih. Čekaj, i u ladnoj vodi. I u ladnoj vodi, znači, apsolutno. Ej, imaš jedno pitanje, to sam spitam, trebali smo ovom Jordanu Peterson, ali nećemo da gnjavimo njemu, nego me zanimalo samo kako je to prošlo, mislim, to bilo, jer ako je najjeftinija karta bila 4.500, da li je Beograd masovno došao u komban krenu da vidi ono tabletoma na koji ljudima priča da treba da bude gvozdena disciplina i da su i koji belim heteroseksualnim muškarcima objašnjava da su najugroženija vrsta na planeti šarlatanu koji voli da se pača u teme u kojima nema pojma i kada prva osoba koju ole zna o čemu govori ga toliko uništi da meni je bilo neprijatno za gledanje. Ne, počestim, nije bilo neprijatno, prijatno je bilo. Manje je bilo čak... Ja sam vidio da je Žižeku bilo žao. Da li hoćete da vam prvo... Kažem, da je žao bilo Žižek. Ne, kad je Žižek rekao, kao ja vam mogu malo objasniti kao to što je Marks zapravo, to što vi pričate, da bismo mogli da nastavimo debatu. Pa kao možda, kao, nisam ja rekao da vi kao, možda se to vama zaista, kao, ovo što čemu mi debatujemo, kaže, ovo čemu mi, on trenutka je rekao, ovo čemu mi debatujemo, jednostavno nije ono što, Marks nije ono što vi mislite. Možda vam se ne misli, možda se Marks ne svidi ni kad vam kažem šta zapravo jeste, ali ovo što vi trenutno pričate o njemu, to nema veze, to, vi to niste pročitali, priznajte da ste pročitali samo manifest komunističke partije, koji je kratak. Znaš, priznajte da niste načeli kapital. I ovaj kraju kaže, kao, pa kao, znaš, nisam. Pa šta se došao debatoš o Marsu, jebote, Bogu. Ali imam kapital. Ali imam, ne, ali ono kao... Upravo zarađujem. Ali jao, Bože, šta se radi, politička korektnost će se ubiti. Neće, prestani, ono. I onda ono kao, i onda on koji je kao gvozd, kao to, kao gvozdena disciplina spremi sobu, ono, fucking, ono, tabletoma navučen na lekove protiv ono painkillerse koji odlazi u Moskvu da ga neki tamo zobi ne ispumpa. Znaš, on živi u Beogradu 6 mjeseci. Znam. Ni on ovde gost, on je već manje više, on je ono, plaćao ovde 6 režija, ono. Mislim, katastrofa, to je primjer, ono, kako kaže Sofia Kahn na novom albumu Specialsa, pseudo-intellectuals on internet telling me who I am and how to live. Dobrodošli u Leskovac, prštionicu Roštilja. Alarm sa Mlađom I Daškom. Ljudi moji ljudi, čekajte, stani, stop everything. Ja sam ti rekao da je nešto se dešava. On nikad ni on prvo on prvo nije, on nije mača, on, nego je kako ona smo mačka. Saznali, imamo mačiće. Imamo mačiće. Koliko su sad dobili? Sad smo ih provalili. Pa ja sam ti rekao da se čudno ponaša, da je nemoguće da ostane unutra, a da mi šta sam ti jutros rekao? Da čuva mačiće. On zapravo se ma porodila se u tom trenutku, ta faca. Ta alopecija i ta izmučenost. I ta faca, ona se zapravo... Kako smo videli si, on mora... A čekam, jer je on... Znači što je bežala, stalno nisi je video. Nastavit ću da govorim on kao kreten. Ona mora bolje sad da jede. Pa da što mora bolje da jede. Evo da li ja vidim da li je laktacija kod mene krenula. Čekajte, prvo da se zahvalim, ja sam donao novi džak od Darvina. Hvala Darvinu, sad ovaj kako se zove. Ljudi, pojačali. Postali smo roditelji, Daško i ja. Postali smo roditelji, pa ja sam se sad istopio. Znate koliko su slatki, sad ćemo okačiti se. Pa ste krenula jutro jako čudno. Prvi put žuta mačka, za koju smo mislili da je mačor, koja je bežala stalno od nas i nismo gledali, nije izašla, nije pobegla iz kućice kad smo mi došli. Ja kažem ovom cijelom čovjeku ovde, slušaj, ovde nešto nije u redu, bolesna je. Da. On kaže, nije samo čekao, veruj mi, nešto nije u redu, neće da izađe napolje, uvek izađe, nemoguće da se pripikamila preko noći, nešto nije u redu.
I sad vidim, hrana nije pipnuta. Rekao, bolesna je 100%, izađem napolje, pogledam. Ona mora ono jesti viri jače. Mala maca unutra, ona ima, se ladno da porodila se. Ne vidim sve, mislim da ima troje. Jo, kako si sve, koliko su slepi su, slepi su, da, slepi su, ne gledaju, ja ću da se istopim sad. Ma ne može da veruješ. Sad bi da završim uključenje I da odredim što se dešava. Ja, da, ne smemo ih diramo još. Ne smemo ih dirati zato što sada sad ne, oni kad se bacaju u vodu, ja mislim posle prvi, nedelju dana. Nisu to prvi mači, sve, nećemo baciti, nećemo baciti. Okay, okay, okay. govna. Tako da ovako predivno. Daj vanglu s hladnom vodom. Ovo, da koliko su slatki. Jako su slatki. Znači, tako da molim vas ljudi, Daško I Mlađe, original prvi. To su mi prvi. Mi smo već desetak u karijeri Mačići udomili. Ali ovo su original Daško I Mlađe Mačići. Da se, da se ti ja... Da ih stavim u šop, ali kao besplatno. Čekaj, da se prvo ti I ja... Živ ti meni bio. Čale, moj. Next ti meni. Pederi dobili decu. Imamo prve naše u našem ovom prvi. U kućici mačuje našu. Prve naše mačiće. Prve mačiće pravi. Ja ću kako da se sada istopim. Lepo, je toliko slatko. Koliko su slatki. Kako sam znao da nešto nije u redu sa njom. Ili je, ja sam mislio da se razbolela, jer nije tela da izađe. A misli smo da je muško, znači nisam povezao da postoji mogućnost. Koliko je ovo slatko. Ili su možda mačke, čekaj, su hermafroditi, možda može da promeni pol. Da, može sam, da oni su samo jebice. Mogu sami sebe da ovaj... da oplode. Preslat, ljudi, kad je njuškica zarebila, ovo je jedan jako, onako, baš... Ja sam se isto, ja sam sad toliko razpilavljen. Događaj, predivan događaj u mom životu. Nisam nikad vi video, nisam nikad imao prilike... Aj, pusti jednu stvar, sam da vidim. Vi mačići isti dan kad su se porodili. Nije ovo, nije, nije ovo isti dan. Ma te nije. Nije mlađo, ovo se ni sad porodila. Nije, nije, nije. Ovi su mačići stari nekoliko dana, samo mi nismo gledali. Ma nisu, bre. Nisu se sad rodili, ja mislim. Ne, ne, ne. Ovo je jutros, bre. Ona se porađala dok me gledala. Mlađo, ma... Ona se porađala dok me gledala. Gledala me čovječa kao da nešto nije u redu. Ja gledam I gledam u nju I kažem šta, šta je mačko, šta se dešava? On, on ovako okicama nešto zaklapa, gleda na... Leži polupa na mačićima. Pola dlake I fali, mislim, ono katastrofa. Znao sam da nosi žensku decu, jer je ovaj, ženske mačiće uzimaju lepotu. Ne, nego uzimaju lepotu. A, opala je kosa. Ne, pusti, mon, pusti jednu stvar, samo još malo da vidim što se dešava. Vidim koliko ih ima, vidim koliko ih ima I da vidim šta treba tu da se radi. Ajde, ajde. A jedna stvar samo, izvinite. Jedna pesma. Oh, hvala Springsteen I Jersey Girl. Springsteen, hvala Jersey Girl. Kako su medeni. Ja ne, mislim, mlađi, ja smo sad samo mačke. Gotovo, gotovo, ne znam što da kažem. Ja sad ću biti jedan popodne u Beogradu, neću biti do nedelje tu, a sad bi dolazio stalno. Pa dobro, da ću ja sutra da nahranim. Moraš, moramo, da, nešto, moramo da. Uzeti ovu jednu... Ne, da bi sad već veliku posudu ne, dobro, hrane da, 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 da moram da kupimo I sosić ovaj jedan, zašto to od toga, ovaj, od suve hrane, bolje da ima ovu, da jedi nešto mekano. Možda... Pa, dobro, kupit ćemo jednu. Ja, moj, kako, kaže, kako mu ovo pesma, kako smo svi mačići pobegli. ovaj, kaže samo, jesu, jesu, rodili se danas, ajmo dalje. Jesu, jesu. Izgleda da jesu stvarno se rodili danas. Ma danas, sad su se ona dok je le... Ja ti govorim, ona ih je porađala I dok je me gledala. Da, dok smo mi bili... Ta faca, nešto, tu nešto nije bilo... Da. Tu se nešto dešavalo, ja sam mislio da je bušio I da je bolestan. Sad ćemo da okrećemo na naš Instagram I na sve. Uplašio se da će umreti unutra. Da. To mi je bilo u glavi, jer ta mačka je toliko divlja. Ta mačka nikad nije izlazila. Mislio sam da je se to na leđima proširilo I da je to neka boleština. Da, ima gubila gubi krzno na leđima. Da, da, mislim Ali je da to... ove fore što, kad su takve mačke, znaš što te ta te orange tebi cats su 90% slučaju mužjaci, ja uopšte nemam u glavi da. Da, to, da, to nije, da to možda ne bude mužjak. Da. Bože, koliko su slatki. Joj, ja šaljem, Nela kaže da uzmemo mace. Pa koja je tu mačka, bre? Da mi uzmemo mace da odnesemo kući. Pa ne mogu, alergičan sam na mace. A šta, Nela ti? Da, Nela da, da, šaljem odmah. Pa naravno, ne, može, uzet ćemo I psa I mačku pa da odmah umrem. A ne, ali može, zajedno. Ne, ali Nela možeš da dođeš da ih ovdje. ovdje ćemo dolaziti da ih mazimo. Dođi ovdje da ih uzeti da, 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 vikenda. Da, da. Ove, to su pravi srpski trobojni mačići. Preslatki su. Znači mislim da ima samo dva, nismo videli još od mi činilo mi se dva, da tri. Dva, pa mislim da prvo tri, ali izadima dva mačka. A veliki su, to su mlađi, jako veliki mlađi mačići za za novorođenče. Oni su sad izašli. Oni su sad izašli, da. Pogledaj ih kako. Posle ste roditelji čestitamo. Oni su sad izašli preslatki su. Ljudi. znači. A ne smemo da diramo one, pazi, to je, ne, ona je, ne, ona je potpuno divljaka. Ona tu godinu dana nikad niko nije pipao. Ma ništa, da, da, da. I sad ćemo da vidimo. Ne, ona beži kad čuje zvuk. Dakle, Znači, ovo, ali super što je ona shvatila da je tu najsigurnije mjesto. A može nije imalo ništa bolje. Ona. A stvarno sam na stvarno sam napravio kako je savrt hotel. Garsonjera, bre, za mačke. Garsonjera, to je hotel. To je za, što se tiče porođaja mačke. Da. Ona bi da je staviš u 100 kvadrata opet našla kutiju. Da, ovo je privatna. Njoj mačići moraju da budu privatna Betanija.
preslatko je. Da, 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 da. Pa ali ja ću kako su medeni, tako sa tim glavicama. Ti nisi htjela anđela, htjela si peče s mačića. Da, jako su slatki, jako stvarno. Da vidimo šta sve dobije na poklon nastavnici i razredne starešine za kraj školske godine. Ajde, imaš minut. Minut samo. Učiteljicama cveće, nakit pa i letvanje. Jebo te, ljudi uplaćuju letovanje. To nije bilo kad smo bili klinici. Kad smo bili klinici, cveće. Bilo je samo cveće. Da, bilo i nakita i bilo je uvlakača, slash uvlakačica. Ko, to rade to roditelji. Deca, pa roditelji. To rade roditelji, ludaci. Čekaj, neko je poslao poruku, dobru. Samo moment. Čekaj. Idem da potpišem ugovor za novi posao. Čik, pogodite koju olovku sam ponao za potpis 10 godina olovku, naravno. Bravo. Mog druga žena vodila na Peterson, lik se smorio, kaže da olaze da su ljudi cijela Evropa jer je bila jeftinije nego tamo da je došla gomila bolida s leptir mašnama. A to su veli libertarijanci što im skrešio lepinje ugrožava. Gde je to što je neko napisao da se popičkao sa grupom, ovim Viber grupom roditeljskom oko poklona za... Pa to naravno. Da, ja se usprotivila mamikama i objasnila da ne treba kupovati vaspitačicama poklon za kraj školske godine. Kad sam vidjela da nema vajde, predložila sam kreativan poklon koji bi roditelji i deca sami napravili, ignorisali, nastavili da zakupljuju pare za vaučere. 500, hoće biti 5000 dinara, hoće sad svako po 1000, pa ne treba sad svako dinara. Narukvica vaučer, plaćam putovanje parfemi, nakit, učiteljicama stvar osjeća nelagode. Od uvijek je bio običaj da se za 8. mart donose simbolični poklon i cveće. Ljudi, ne, nosite jabuku učiteljici. Ne, čekajte, za oproštaj donesete cveće ako vam je značili ili čokoladu. Mislim, to je u redu i dati ono taj, kako bi rekao, položiti žrtvu ovim bogovima obrazovanja ovaj zarad dobro biti pa nije ona kao ne, ovdje će ako neko žadu vede bilo kakav red ali cvet je u redu u redu je narod u redu cvet kao nekad sam nosila jabuka što bi rekao Jeremija kažite to cvet nekad sam nosila jabuka u čitajci to je bio kao simbol želiš dobro zdravlje kao, pa da. Ali je bila fora ovaj, što mislim, bila bi fora što, ako, ukoliko neko hoće da prekine ovo, mislim, ovo mora kao onaj britanski major u Indiji što rekao, ne možete više spaljivati žene. Mislim, da. To je naš običaj, pa jebe vam običaj, odučite se od običaja. Tako i ovo, mislim, ovo je običaj koji je izmišljen u zadnjih 20 godina i koji sam već dobio groteskne oblike. Ono. Na, naravno. Kaže ovako, uplaćuju ženama, ovaj, kako se zove, da skupili su pare da učiteljici uplate letovanje u Turskoj. Strašno. Najveći poklon mi je kad čujem da su deca koje sam bilo učiteljice postala vredni, uspešni i dobri ljudi. Kaže, lepo se vas Spiridonović pa, jabuka. Čim dobijem kaže, prvake... lepo se vas Spiridonović različno iz Turske. Čim dobijem prvake, ja roditelje okupim i objasnim da ne treba da mi se kupljuju novci, kupuju poklone. Kaže, Slavica Vujić. Naravno, dajte, Slavica. Podignite platu profesorima da mogu sami sebi da kupe šta žele. Navratite dostojanstvo profesiji. Nemojte oni ih da... Oni jebote uplate letovanje. Ma užas. Dajte, ljudi, molim vas. Ono. Ne, horor, užas. Znači, katastrofa. Da. Ovej... Nije mu djecet. Ajde mu djecet. Tuđete se, i kao ja da li ne mogu iz ovog našeg, ono, kao, to činjenica da je mačka jedna pronašla, odlučila da baš kod nas, u našem porodilištu, da izvrši carski rez, to mi nešto... Dobro, brate, mi ovdje imamo mačka. Ima carski rez na leđima, tuda su izašle mačići, pošto tako izgleda mačka. Razmišljamo o tome, mislimo da stvarno napravili smo im vrhunski smešte. Sve, verovali, ja sam ubeđen bio da će siva tu da nam, ono... Da. A siva kurva stara već ima garant svoje neko rodilište. Ovo je moguće da je prvorotka. Siva je kurva ćela. Kurva ćela stara, da. Ovo je moguće da je prvorotka. Starija je prvorotka. Ovo je dobra. Ovo je... Starija je prvorotka, dva mačeta za početak. Verovatno su oba mačeta ženke. Zato su trobojna ne može, trobojna mora biti ženka. Trobojna je uvijek ženka. Trobojna ženka, na taj način kad imate fleke tri ili više boje, onda je ženka. Onda je ženka. A kažem ti, ove Orange Tabby Cats kao što je ona, su ti u 90, ne 100%, kao što smo vidjeli, ali u 90% slučajeva su mužici. I zato sam počeo uopšte da ne razmišljam da to može biti. Znači, kad vidim žućko, razumiješ, žućko. Ali već, sad kad znam da je ženka, sad kao pa da ima trogastiju facu. Da. Je preminuo mali Goksije. Šta je ovo? Ovaj Goran a mali Goksi u posljedice ranjavanja preminuo. A ne, ne, ovaj pijani drogiran kolima ubio Ruskinju, to zato što kod mene izvinite, ja se izvinjam, meni je ovaj Crna hronika odmah pored djece eto novinama, jebi ga. Nataša Bekvalac, imam iskustvo sa muškim sponzorišama. Šta to znači? Pevačica priznaje da je sada intuicija istančana i da može odmah da prepozna namere koje imaju pripadnici jačeg pola kad je prilaze. Žena sam koja se vraća svom mučitelju.
Veći mi je stres bio koncert u areni nego kad sam se razvodila. Mnogo pre razvoda patiš, a kada je razvod u pitanju onda je sve rešeno. Moj život pokazuje da li sam vernica. Na pitanje da li je vernik, Nataša rekla, nisam ja dobra deša za to. Kaže, generalno verujem u Boga. Generalno verujem u Boga. Dejana Bodirogu. Glumica je u intervju za NBC šokirala mnogi izjavom da još uvijek voli bivšeg supruga. Najiskrenije još volim Johnny Deppa, rekla je Amber Heard. Pa kako neš voliti kad je ono... Pa sad bi mogla da, mogu bi da smanji iznos koji treba da mu daš. Ono. Pa ne samo to, nego ono, naš... E, Bradley Cooper poručio, bio sam depresivan i navučen na kokain. Mm-hmm. To ti je gore nego si samo depresivan. Kod Bradley Coopera, ja moram kažem da nikako da nađem na neku njegovu briljantnu ulogu. Nigde mi nije dovoljno onako, kažem, ali možda još uvijek nisam naleteo na film u kome je baš ovaj, jako dobar. Ovaj, kaže, Seka Aleksić posle pijanstva slađi Đanijeve poslala poruku. Kad je sljedeća svadba da se spremim kao gospođa? Pevačica Seka Aleksić napravila pravo fešta na svadbi Đanog sina, a sada ne prestaje da se šali na račun svog pijanstva. Preuzela šou. Kaže, ja sam se unakazila kulturno. Bila sam najveća budala na svadbi, napisala je Seka. Mi se tako više volimo. Seka nakon one izjave tome, Seka. Da svako treba da vodi ljubav kako želi, s kim želi, do. Gde želi i ima slobodu. Ne, ja onako baš ono... Netko pogrešio, nikad, znate da su mi stari, ali ti ste kumer. Ako je istina da ono Veljko rastero pandure i kupio ekipi koje su ugali ispred radnje gajbu piva, ja mislim da će ja... Još više skače. Ja ću otići stvarno, ono da još počet ću da gledam Seka Kić. Kaj slavno već počinu da se spremam kao gospođe da izdominiram kao juče, ako me opet budete htjeli pozvati. Kakva kraljica. Pa da, ne smijem da uđem u galeriju sinoćnih snimaka. Unakazala sam se kulturno, bila sam najveća budala na svadbi. Nemoj. Da znate da to nije najgore, ne pijem često, ali kad pijem ja se oduzmem. Ja ne znam da pijem. Ja sve na eks i nešto se takmičem, ne znam samo s kim, izgleda se sobom. Uzmi popu. Ne znam kao dama da popijem čašu ili dve, izvinite, jebo mi pas mater. Kakva čaša. Ali jebo mi pas mater, zaključuje svoju izjavu. Seka. Ne. Gospođa koja završava svoje izjave sa jebom i pas mater, ta, to je ta. Ne, to, je ta to se jedno, to se voli jednostavno. To je ljubav, to se voli. Dobra. I da znate, provod nije provod ako se sutra bar malo ne stidiš. Tako je, tako je. To je zlata ekipa. Ako su zajedno šorali između dva parkirana pa automobila... Pa nisu šorale, ali ja ono, mislim, znaš, ona ja kontent može da uzme da ponese konobara. Čekaj. Ponese konobara sa pićem zajedno. Sam sad lupio za zlatu, kaži. Ali pazi ovo. Kaže, siguran sam da će se desiti sljedeće uskoro, jer treba da idem na večeru sa Zlatom Petrović i Gocom Božinovskom i Vanesom Šokšić. Idi bre, Matori, čoveče. Ja mogu tu da... Vanesa iz dupe, ja izvedio litru vinja. Ja bi na to mogu dostići vrhunac bez da se pipnem. Da vidim, da vidim taj izlazak. Viš njih četiri. Da vidim taj izlazak između parkirnih kola. Joj, majko moja. Provod nije provod ako se ne stidiš. Kaže ovako, vidjet ćete sigurno za par dana jer idem na večeru sa Zlatom i tom ekipom. Pa kako je to dobro kad njih četiri krenu na večer? Čekaj, zar se ona ne sprema za ona nekim visinskim pripremama za neku van svemirsku oplodnju? Ono. A? Pa više nije, gledam. Kako car? Odlučila da izađe iz toga. Kako car? E, maturi, Nikola Rokvić, legenda, stari naš beogradski sindikat Džija. Da. Napravit ću film o ocu, glumit ću ga ja. A ko će glumiti tebe? Da. Će biti tebe u filmu? Isto on. Isto on. Slobodan Ćustić. Mm-hmm. U braku sa našom bivšom kolegom. Nikolina Pišek i prva supruga došle zajedno na Parastos. Viki odlučila, idem na abortus. Mm-hmm. To je Viki iz zadruge. Pa onda ovako, 40 dana od smrti Ristovića. To je to. To je ovo i pa ja ne mogu stvarno. Znači stvarno ne mogu. Da li ste spremni za put automobilom, priprema vozila, za put na more? Slušaj u tugu. Cecu dočekala torta na sceni, nosila je tašnu vrednu 5000 evra. Pa to je obično tašno koje je bilo 5000 evra. Što je stavila u običnu tašnu? 49. rođendan. U običnu tašnu je stavila 5000 evra. Otišla na put privatnim avionom. Put putujem, pevačica je nastupila, napisala je put putujem. Kao put putujem, a žao bi... Mini flap bag marki, koja je košta, nosila, uklapa se uz njenu odjeću, jednu kombinaciju, ona svakako osvećila na poseban način. Put putujem, a srao bih, nema pumpe na koju ne stao bih. Nema usput pumpe na stao bih. Ljudi, da vam kažem, bole me ona stvar, bole me čoka, mi imamo mačiće. Slušaj kraj, verujem i ja u Boga i često ga slušam. Od njega najviše volim da slušam Sacrifice i Ace of Spades. Tako je, tako.
Tako je. Nego ljudi, idemo mi sad da to attend to our kittens. Da, idemo. A vi, kao što ste, naša porodica se povećala. Tako. Patreon.com kroz Daško I Mlađa. Tako je, možete staviti za mačiće. Stavite da tamo, naglasite. Da, na, u OTP, kada uplaćujete OTP ovaj, donaciju, tamo tako molim vas posebno naglasite za, za baby formulu. Tako je, za mačiće. I PayPal, naša porodica se povećala, tako pa shodno tome reagujte. Kako će se zvati mačići? Moramo sad dati da imena. Da, čekaj. Da li da im dajemo imena pa da ih tako udomljujemo ili vidjet ćemo? Ne, sad čekaj prvo malo, još su mali, bar možete tri nedelje moraju biti tu. Ali ako hoćete, bezecujte mačiće. Da, da, da. Bezecujte mačiće, to mora prvima, prve mačiće Daška I Mlađe, da, da, da ove, dobijete na poklon. Da, da. Ove, I morat ćete... Slatki. Morat ćete da nam... Mislim, jako, e. vidite, proces za usvajanje je jako zajeban. Ne znam da li znači. Znači, mi moramo roditi... Mi smo olakšali proceduru. A dobro. Pokažete da ste jači Patreonđija. Tako je. Mislim, nam važno da mačka raste u bogatoj porodici. E, mi uopšte ne prodajemo mačice. To je normalno, važno, direktno, važno nam je da mačka raste u dobroj porodici. Tako je. A srećna je porodica one u kojoj se puno izdvaja za Daška I Mlađu. Tako je, da. A sad da mi se samo ovaj makao papagaj primi dale, pa da I njih prodajemo, udomimo, bit će super. Ili dva mačice, čao. Ajde. Tekst čitali Mladen Urdarević I Daško Milinović. Ton majstor, Richard Merc. Realizacija, Slavko Tatić. Urednik programa za mlade, Donka Špiček. Alarms, svakog radnog jutra, od 7 do 10. Oh, you touch my tra-la-la.